I stigao je petak, vrijeme za naš specijal. Profesore, kako ste? Jeste spremni za jedan maraton? Pa spreman, šta da radim? Evo, došao s nastave i sad odmah snimanje. Da, da, Nema pod punim milosti. gasom. Pod punim gasom idemo. Kako grlo? Pa da, malo je bolje. Sad baš onako, retko kad kašljucam. Dobio sam od nekih gledalaca savete, do duše nisam stigao sve da sprovedem, nešto sam malo probao, bolje i bolje. Hvala na dobrim savetima i namjerama. Ove sedmice je bilo nešto na trendingu vaše, ne sa našeg kanala, nego na rubu znanosti u nedjelju na večer u 10 sati. Bila je emisija o pčeli. Oni koji nisu pogledali, obavezno to pogledajte. Čudo pčeli na rubu znanosti, odmah će vam izaći, jer u Hrvatskoj ne znam da li je i dalje na trendingu, ali par dana je bilo dosta na vrhu ljestvice, tako da nije Ali nema teško. više od par dana, pošto mislim da nas je treći dan kako su stavili. Prešlo je preko 100.000. Oni su odmah stavili u ponedjeljak, da, da, da. Da. Tako da, da, super, super, hvala Bogu. A emisija je ono, fantastična. Neću da vas hvalim pred vama, da se ne crvenite, ali... A inače, samo da kažem, u međuvremenu je ista ta knjiga doživela izdanje u Hrvatskoj, mada još nije otprintana, dakle sve je završeno što se tiče preloma teksta i sve. Tako da će uskoro biti dostupno, pa možda u jednoj od narednih emisija vrlo, vrlo uskoro možemo da kažemo ljudima gde mogu da nabave hrvatsko izdanje knjige. Opa, super. Također, imali smo prošli put i mi jedan rekord. Po prvi put u istoriji kanala žene su bile većinski, većinski gledalci naše emisije. Mislim, tema je bila o šminkanju i kozmetici, tako da razumijemo, ali eto, nek smo i mi ušli nekako u istoriju. Mnogi su nam zamjerni, mislim, nije mnogi, nekoliko komentara je bilo, kao mi pričamo o šminkanju, a ljudi na Bliskom istoku se ubijaju, pogotovo kada smo dali, to je bilo kraj 2021. šta nas čeka u novoj 2022. I tu ste spomenuli nešto što se i obistinilo na kraju vezano za rat u Ukrajini, čak ste spomenuli Iran. Imate li neka predviđanja ili komentar vezano za Izrael prije nego što pređemo na pitanje i Pa odgovor? naravno da je uvek tragedija, rat je tragedija i nažalost ratova je uvek bilo i bit će. Ova je prilično bez granica. Ja se uvek čudim odakle ljudima tolika mržnja i sa jedne i sa druge strane da toliko strada i dece i civila i nevinih. Svaki rat je strašan i naravno i ovaj je strašan. Ja ne želim da zauzmem stranu, jer u svakom ratu su obe strane krive i na neki način obe strane i imaju neka prava, ali su uvek obe strane krive. Nema rata bez sukoba dve strane i rat je uvek zlo. Ono što, zašto nismo reagovali kada je počelo to dešavanje, pa i zašto ja i ne volim da reagujem unazad, najčešće ljudi traže neku svoju gledanost na kanalima, da su aktuelni i tako dalje i svi nađu za shodno da kažu nešto kad se nešto desi. Mi smo rekli unapred, dakle ja nisam prorok, to je emisiji koju smo snimili na kraju 2021. godine, ja sam rekao šta nas očekuje 22. Naravno, malo se produžilo, to nije baš 22. bila za sve, ali je za nešto 23. nešto će vjerojatno biti i 24. ali sam uglavnom dao napred mišljenje, tako da ko želi da čuje moje mišljenje može da ga čuje, da pogleda tu emisiju šta nas čeka u 2022. Jedino što možemo da radimo da se molimo, a Isus je rekao da će biti ratovi, da ćemo čuti ratove, glasove o ratovima, ali da to još nije kraj. Dakle, kao znak, posljednji znak vremena, Isus je rekao da će se propovediti evanđelje po celom svetu i tada će doći posledak. Naravno, pošto su ovo događanje na Bliskom istoku, u biblijskim zemljama, treba pažljivo da pratimo šta se dešava i treba to da povezujemo sa proročanstvima, ali kažem, nije sad da treba nešto posebno o tome govoriti, osim moliti se za ljude i da Bog bude milostiv civilima koji su tamo i koji stradaju. To je meni zanimljivo kad dođe do sukoba. Ljudi su jako brzi dati svoj sud.
bez imalo znanja o tome, ali eto, mišljenje je nešto što mi rado želimo podijeliti, a empatiju nismo tako hitri. Također, kad se desi sukob, koliko nas je spremno ići tamo miriti, nego ćemo mi odavde iz naših toplih domova navijati i mrziti jedne ili druge žrtve, a zaboravimo se moliti za te jedne ljude. I mislim da je to nešto što mi možemo uraditi, nešto što će imati efekt. To što ću ja promijeniti svoju profilnu sliku na Facebooku ili napisati komentar mržnje kako ona druga strana odvratna, nažalost, ja ne mogu se vidjeti u toj priči, a oni koji žele dati komentar zbog popularnosti, također ne vidim se i tu. Nismo mi ni očekivali ni da ćemo i ovoliko imati 35.000 kad smo krenuli. Krenuli smo kao jedno obično druženje, to nije nešto što je naš posao, nije čak ni naš hobi, to je jednostavno druženje i tako će i ostati naš kanal, gdje ćemo se družiti od petka do petka. Neke teme će biti super atraktivne, neke neće, možda će biti dosadnije za gledalce, ali to nama nije cilj. Nama cilj je da imamo nekako širi spektar tema gdje možemo nešto korisno dati ljudima i glavna nit ovog kanala jeste da potaknemo ljude da sami razmišljaju, da sami istražuju za sebe, prvenstveno Sveto pismo i sve druge informacije koje dobijemo oko nas. E sad, nakon moje propovjedi možemo preći na pitanje i odgovore. Dečki sa NT podcasta, to samo prošli put nismo stigli da ih postavimo, Miljan Dukić, pitao je šta mislite o prstenastim vrstama kao dokazu evolucije. Prstenaste vrste, ja mislim da nije sjajan prevod. Treba da objasnimo prvo šta je to. Dakle, postoje kada posmatramo vrste geografski, onda često u okviru istog roda, dakle srodne vrste, slične vrste žive geografski blizu jedne drugima i onda se to naziva u teoriji evolucije klina. Dakle, može da se prati postepeni prelaz određenih osobina i sad nekad su to podvrste, a nekad budu i vrste. Problem vrste u biologiji do danas nije rešen, dakle postoje različite definicije vrste, šta je vrsta, šta je podvrsta, nekad je to arbitrarno, ali uglavnom postoje kline u kojima, recimo, ako krenemo da posmatramo sad, na primjer, neku vrstu koja živi u Aziji. Azija je ogromna teritorija. I ako krenemo od zapada, recimo tamo od Urala pa dalje prema istoku, onda možemo da vidimo kod neke vrste ono što živi više na istoku je malo drugačije nego što živi u centralnom delu Azije, pa možda bude malo drugačije nego što živi u istočnom delu Azije. I tako može da se poreda nekoliko podvrsta ili čak i vrsta, i onda kada pokušamo da ukrstimo ono što je ekstremno na istoku, ekstremno na zapadu, ispada da više ne mogu da se ukrste i da ostave plodno potomstvo. Što bi bio primjer evolucije, je li tako? Jer po definiciji vrste najčešće za organizme koji se razmnožavaju polnim putem je da treba da ostave plodno potomstvo. Ne samo potomstvo, nego plodno potomstvo. I dakle, ako se to ne dešava, to znači da su onda ove populacije skroz na istoku i skroz na zapadu zapravo postale nova vrsta. I sad, evolucionisti koji ne razumeju mnogo šta je kreacionizam, mogu da kažu, aha, pa eto dokaz evolucije, šta će nam više. Dakle, u kreacionizmu niko ne spori da postoji specijacija i da postoji mikroevolucija. Ta evolucija unutar rodova se dešava usled nagomilavanja mutacija i usled nekih slučajnih procesa i promjena, tako da u svakoj populaciji, na kraju krajeva i unutar vrste, postoje sterilne jedinke koje ne mogu da imaju dece, tako da to samo po sebi nije dokaz makroevolucije. Kritika koju kreacionizam daje je kritika makroevolucije. Kako su veće grupe, kako su familije različitih organizama ili porodice nastale, kako su redovi nastali i više taksonomske grupe. Tako da klina ili ti ringovi, na engleskom se nekad kaže ring vrsta, pošto može da ide u krug, pa onda taj krug otvorite, pa kad se ukrste jedinke sa ekstrema, nisu plodne,
jeste argument za, dakle, niko ne spori da se specijacija dešava i da postoji nastanak novih vrsta. Međutim, pojam vrste, ono što imamo u Bibliji, kada Bog stvara po vrstama, to je nešto sasvim drugo, to su stvoreni tipovi. Tako da taj problem vrste je zapravo problem gluvih telefona evolucionista kad pročita u Bibliji vrsta, mada retko kada evolucionisti uhvate Bibliju da čitaju, onda ima na umu svoju biološku definiciju, evolucionističku definiciju vrste, što nije isto što i biblijska definicija vrste. A verovatno se nikad neće desiti da sednu za sto evolucionisti i kreacionisti, barem ako ništa drugo, da podese rečnik, tako da, da govori s tim jezikom, da znaju o čemu govore. Ali kažem, eto, specijacija nije nikakav problem, ima hiljade primjera specijacije i nastanka novih vrsta. Ja proučavam neke. To nije dokaz evolucije u smislu makroevolucije, a mikroevolucija postoji, to niko ne spori. Jesu li konji magarac primjer toga? Konji magarac su, što kažu biolozi, dobre vrste, dakle, to su vrste koje mogu da se definišu unutar sebe i kada se ukrste imaće potomke, ali su to neplodni potomci, dakle, mula i mazga ne mogu da imaju svoje potomstvo, tako da magarac i konj su definisane vrste, biološke vrste. Znači, to se nije moglo biti od jedne vrste. Moglo je, sad sam baš spomenuo da u tim klinama ili ringovima može da se desi da posle određene mikroevolucije se desi izolacija. Dakle, da više ne mogu da ostavljaju plodno potomstvo. Šta je tačno Bog stvorio, to ne znamo, niti ćemo imati uvid sve dok se na nebu ne pojavi Isus s anđelima i ta će past svaka teorija evolucije. Pošto žele dokaz, dokaz će doći na kraju, ali sad dok nemamo dokaz, dakle, možemo samo da posmatramo i da radimo eksperimente sa onim što postoji, tako da mi ne možemo tačno da kažemo da li je to bio jedan stvoreni tip, dakle, da li je ima garac i konji, nije to samo jedna vrsta konja, ima nekoliko vrsta konja, ne znam, prževalski u Mongoliji, pa onda zebre u Africi, pa neka kvaga koja je izumrla i tako dalje. Da li su to sve jedna vrsta, da li je to sve jedan stvoreni tip ili ne, najverovatnije nije, pošto ja lično verujem iz određenih razloga da vrste koje su domaće životinje su posebno stvarane. Tako da verovatno magarac i konj su stvoreni i kao domaći, iako postoje divlje vrste i može da podivlja. Ali ta priča o specijaciji, to je jedna sasvim druga priča i prilično je kompleksna. Ja lično ne verujem da je vuk isto što i pas. Mislim da psi imaju mnogo veći diverzitet i da su stvoreni kao pas. Argument za domaće životinje, da su stvorene kao domaće životinje, je biblijski argument, a to je da imamo Kaina i Avelja, koji su, jedan je bio ratar, drugi je bio stočar. Prema tome već imamo domaće životinje u prvoj rođenoj generaciji na zemlji, prema tome nije moglo da bude domestifikacije koja je trajala hiljadama godina. Naravno, ako ćemo prihvatiti biblijski koncept. Tako da tu spadaju i konji, magarac, ali kažem, postoji i divlje vrste. Bez obzira na to, dakle, Bog stvara neke verzije za upotrebu u domaćinstvu, a neke koje su divlje. I niko nikada nije ukrotio zebru, iako je zebra vrlo slična konju, zebra je toliko divlja da nećete videti da se ponaša kao konj i da vozi prikolice i tako dalje. Hvala vam puno, ovo je jako zanimljivo, nikad nisam razmišljao u tom smjeru. Sljedeće pitanje, it's time, to je kanal koji nas je pitao, ili vrijeme. Kaže, molim bih da probate napraviti temu na ovo, ako svijet mijenjaju ljudi poput Terzina javnim izražavanjem, na koji način mijenjamo svijet mi obični ljudi koji nismo u javnosti, a živimo po principu Kristovog nauka? Hvala. Pa niti mi je cilj da menjam svet, niti mi menjamo svet. Svet ide svojim tokom, kako je prorečeno u Bibliji. Svet vode sile zla, ne vode ih sile dobra. Bog to dozvoljava još uvek, neće još dugo. Ali ono što mi radimo jeste da pokušamo da probudimo ljude, jer svako ima slobodnu volju i da ljudi shvate da Bog postoji, da izaberu stranu. To je koliko možemo. I eto, hvala Bogu za sada,
ima veliki broj ljudi koji se odazvao i koji prati ovo što govorimo i čime se bavimo, ali to svakako neće promeniti svet. Dakle, većina sveta je zla i ona ide u svoju propast. Ono što mi želimo jeste da oni koji hoće da stanu na stranu Boga mogu da čuju informacije i da stanu na stranu Boga, dakle da imaju, da s tom svojom slobodnom voljom mogu na osnovu informacija koje su inače uglavnom nedostupne da donesu prave odluke. I šta može čovjek koji nije na YouTube, pa nisam ni ja bio na YouTubeu, iako držim predavanja 30 godina, to su uglavnom bile neke manje grupe, tako dođe 20-30 ljudi, bitno je da se radi. E sad, što je tehnologija omogućila ovo što je omogućila, ne omogućuje samo meni, omogućuje svakome. Naravno, ako stavimo sebe na prvo mesto i ako želimo svoju popularnost, ako želimo, ne znam, da zaradimo od svega toga, to neće biti blagosloveno od Boga. Ono što je blagosloveno jeste kada stavimo sebe u službu Bogu, dakle nesebično, e onda možemo da očekujemo i to može svako da radi, dakle nisi to samo ti ili ja i mnogi ljudi i rade to, ali to nije jedini način kako možemo da utičemo. Svakako da možemo da utičemo na svet, ali ne možemo da ga promenimo. Možemo da utičemo na naše bližnje i svako, dakle, ima svoju zonu uticaja. Bez obzira da li je to naš bračni drug ili porodica ili prijatelji, svako ima zonu uticaja. Ne mora da vas čuje 10 ili 100 hiljada ljudi, mogu da vas čuju petoro ljudi i to je vaša zona uticaja. Ima ona priča o talentima koje je gospodar dao, svako je dobio određeni broj talenata i na osnovu tog broja talenata treba neki progres da pokaže svom gospodaru. Naš gospodar je Isus Hristos. Ali onaj ko zakopa svoje talente pa kaže evo ti tvoje što si mi dao, to nije dobar posao. Dakle, svako ima neki talent, ne postoji osoba koja nema talent i ako vera zaista živi u nama, svako može da bude faktor uticaja na druge, ne da menja svet, ali da otvara oči ljudima. Tako da nema izgovora ni za koga. Dakle, lepo je sedeti u svojoj fotelji ili ležati i slušati ove naše emisije, ali ono što je poenta, kada shvatimo istinu, treba aktivno i mi da učestvujemo dalje i da širimo informacije. Ne, često mi imamo tu neku ideju da mi možemo, samo određene osobe mogu napraviti velike stvari, a da mi mali ne možemo ništa doprinijeti. I onda se sjetim moje omiljene spisateljice iz djetinjstva, Desjanke Maksimović, pa sad ću pročitati, pripremio sam tekst od nje. Kaže, velike snage nemam da stvaram velika djela, ali imam veliku ljubav koja mi kazuje put, da mnogo malih djela čine veliko djelo, da sretni može cvasti i zabačani kut, i da se svako bogati može zvati, jer svako ima nešto što drugo može dati, i da nijedno djelo ne mognem svojim zvati, dosta je što sam dao sve što sam mogao dati. E, upravo tako. Pjesma iz mog djetinjstva koju se rado sjetim, nisam je preveo na englesko, ja volio je podijeliti ovdje sa ljudima jer nevjerovatno opisala kako treba izgledati život jedne prosječne osobe. Mnogi će reći za vas da ste nadprosječni i Bog vas jeste podario tim talentom da možete komplikovane stvari objasniti na tako jednostavan način da se svako osjeća pametnim dok sluša. Ali ono što su mene često pitaju, kako je zato? Profesor je sasvim jedna normalna osoba koja je dobila taj blagoslov od Boga da se bavi onim što voli. Nažalost, nemaju svi priliku to da rade. Kad radiš nešto što voliš i kad ti nije cilj nikakav veliki uspjeh, tek tada te Bog može iskoristiti. A kada ciljano idemo uraditi, sad ću napraviti video koji će biti super gledan. Najčešće ne uspije, iako uspije, to bude u svojoj sili. Tako da bi jako mogu reći, koristio onaj tekst iz Biblije koji kaže za Isusa, prođe čineći dobro. I mi kao kršćani, mi trebamo imati isti stav.
da radimo tako, da živimo tako, da se za nas može reći prođe čit neći dobro. Pa čak i ako nijedno veliko dijelo ne mognemo svojim zvati, kaže Desanka, dosta što sam dao, sve što sam mogao dati. E sad sam se ja emotivno raspričao. Ništa, ništa. Možda samo da dodam još nešto. Ne znam, zaista ja nemam informacije, ali je sasvim moguće da u bliskoj budućnosti će ili da internet bude mnogo više cenzurisan nego što je sada, iako već ima mnogo cenzure, ili da će u jednom trenutku jednostavno isključiti internet. Tako da ovo što mi sada radimo i ova vrata koja je sada Bog otvorio, ne znači da će uvek biti otvorena. Tako da svi ljudi koji nas prate, ja bih ne apelovao, ali dao savjet da se, bar one emisije koje su ljudima najznačajnije, da ih skinu, da ih sačuvaju na svojim mašinama, dakle na svojim kompjuterima i aparatima, jer ne znamo dok li će se ovo biti dostupno ovako online, pa ako imate kod sebe, onda uvek možete podeliti, čak i ako nam cenzurišu skroz ili ukinu internet, uvek možete na disku, na CD-u ili na memory stiku deliti dalje. Ako bude sve moralo jednog dana da ode u ilegalu, koliko vremena imamo i da li će se to desiti, ja ne znam, ali je dobro imati backup. Dakle, da jednostavno sve ovo što radimo ne utihne u jednom momentu, u jednom danu, treba svako da se postara da bar za one njemu ili njoj najvažnije emisije napravi backup tako da ih ima kod sebe. Ja pravim backup od svih emisija, čisto da znate, jer to da, postoji. Ti kao producent moraš, ali kažem, ljudi koji čisto prate, dobro je da imaju to kod sebe. Imamo sljedeće pitanje. Josip Salajić kaže: svaka čast profesoru Božidaru, Bog vas blagoslovio. Imam jedno pitanje za profesora vezano za ovu temu. To je bila tema o unikatnosti, ja mislim. Kaže: zašto jednojajčani blizanci nemaju isti otisak prsta ako su genetički identični? Dakle, jednojajčani blizanci su genetički identični i na neki način su klonovi. Nisu pravi klonovi u tom smislu da je neko uzeo da ih klonira, nego prirodno. Kako se to dogodi? U ranom periodu razvića, dakle, ljudski embrion ima sposobnost da ako ostane bez jednog dela, može da razvije potpuni organizam, celo telo. Neke druge vrste, recimo beskičmenjaci, mnogi nemaju tu sposobnost, tako da ako podelite rani embrion na dva, razviće se samo deo embriona, neće se razviti ceo embrion. Tako da različiti organizmi imaju različiti stepen te plastičnosti, koliko mogu da se razviju. Kod čoveka i kod sisara je to prilično plastično, tako da u momentu kada se mi izležemo iz jaja, ja sam to rekao već ranije, iako ne znaju ljudi, i mi sisari i ljudi se izležemo iz jaja, zato što ta zona pelucida, membrana, fertilizacioni omotač oko jajne ćelije, je dosta čvrst i rani embrion mora da izađe iz njega. Sve se to dešava u utrobi majke, dakle kada pre nego što embrion uđe u uterus, pre nego što se ukotvi tamo i počne da raste, mi se praktično izležemo iz te ovojnice. I prilikom tog procesa, u zavisnosti, dakle kod nekih osoba je ta ovojnica malo čvršća, kod nekih je malo mekša, kada se izležemo iz tog jajeta, može se desiti kod čvršćih ovojnica da povredi embrion i da se embrion čak podeli na dva dela ili nekada i na tri dela. I to su jednojajčani blizanci. Dakle, oni su genetički potpuno identični. Ali ono što zaboravljamo jeste da nakon oplodnje svaki taj embrion kada raste, dakle kada se ćelije razmnožavaju, one uvek prepisuju DNK. Prilikom tog prepisivanja DNK u svakoj ćeliji mora da dođe do mutacija. Mehanizam za prepisivanje DNK je fantastičan, dakle on pravi jednu grešku na milijardu slova, a imamo po ćeliji 6 milijardi i oko 6 milijardi 400 miliona slova. Što znači da prilikom svake ćelijske deobe 6 otprilike novih mutacija, jedna mutacija na milijardu slova se desi. I pošto su mutacije nasumične, one se nagomilavaju u telesnim ćelijama
praktično od ranog embriona pa tokom celog našeg života na drugačiji način kod dvoje jednojajčanih blizanaca. Tako da i klonovi, oni su genetički klonovi na rođenju, postoje male razlike. Dakle, čak ni ti identični blizanci nisu potpuno identični. Osim toga, govorili smo o epigenetici. Imali smo emisiju o epigenetici, gde sam pomenuo da postoji otključavanje i zaključavanje gena, da nije samo mutacija ili određeni alel, određena forma gena koju nasledimo, nego i regulacija gena. I ta regulacija gena može da bude različita kod dve genetički identične osobe, plus tokom razvića, dakle, dvoje blizanaca nisu u potpunosti u identičnim uslovima. Placenta hrani oboje, ali jedno obično dobije malo više hrane, drugo malo manje ili je položaj drugačiji, tako da postoje fine male razlike i te fine male razlike se ogledaju čak i na nivou otisaka prstiju. Dakle, jednojajčani blizanci imaju slične otiske prstiju, ali su dovoljno različiti, i to su rađene analize ovi ljudi koji rade za ta ministarstva i tako dalje, gde se koristi identifikacija, otisak prsta kao identifikacija, su proučili jednojajčane blizance i pokazano je da je dovoljna razlika da može da se prepozna. Tako da na osnovu prsta, ako ništa drugo, možemo prepoznati jednojajčane blizance zbog čitavog niza različitih faktora. Dakle, oni nisu u potpunosti identični, niti je njihov razvoj u potpunosti identičan. Ali ono što je zanimljivo, dakle, u Bibliji postoji jedan tekst da Bog svakom čoveku na ruku daje znak. Tako ima u mojoj knjizi, ono što si prošli put pokazao sa smokvom, ima jedna stranica posvećena otisku prsta, tako da oni koji imaju moju knjigu mogu da pročitaju tu stranicu i tekst u Bibliji gde se spominje kako Bog svojoj deci daje znak na ruci. Hvala vam puno. Sljedeće pitanje nisam zapisao ko je postavio, u biti dobio sam sliku. Mali gušter sa krilcima, iz ovoga gušter zmaj ili tako nešto. Da li je to potomak onih zmajeva koje smo čitali u mitologiji? Evo, baš se desilo, iako nisam planirao to za emisiju, desilo se da sam doneo sa posla jedan deo moje kolekcije, imam neke od tih zmajeva, pa ću sad da pokažem. Možda samo da pritisneš pauzu dok ne donesem. Evo, to su ti gušteri. Nije baš ista vrsta kao na onoj slici što si dobio. Ima ovde dve vrste u ovoj kutiji. Drako se zove rod. Volans je uglavnom vrsta. Ima nekoliko tih vrsta. Ono što je zanimljivo, možda malo izbliže da vide ljudi bolje. Ono što je zanimljivo kod tih guštera, oni žive u jugoistočnoj Aziji. I zašto ja imam kolekciju, to su inače mumije, to su osušeni gušteri, jeste zato što oni imaju na svojim tim, nazovi, krilima šare, tako da mogu da ih upoređujem sa šarama na krilima leptira. Kako oni zapravo ne mogu da lete, nego jedre, time što imaju kožice, raširene kožice između rebara. I rebra su im izuzetno produžena, tako da rebrima na stomaku, zapravo na grudima, razapnu te površine da jedre. I to je jedna vrlo zanimljiva grupa guštera, dakle, koja može da jedri sa drveta na drvo. Naravno, nema nikakve veze sa krilima i nema nikakve veze sa onim zmajevima iz mitologije koji mogu da lete ili sa pterodaktilima koji su postojali, dakle, u vreme dinosaurusa. Pterodaktili su imali jedan izduženi prst na srednjim ekstremitetima i on je bio povezan kožicama sa telom, što je opet drugačije nego kod slepih miševa. Kod slepih miševa svih pet prstiju su izduženi i između prstiju su te letne membrane, a kod ovih guštera su između rebara. Tako da su to različite rešenja koje je stvoritelj dao. Naravno, ovi gušteri mali nemaju nikakve veze sa dinosaurusima. To je jedna grupa zanimljivih guštera koji živi u Aziji.
Hvala puno. Sljedeće pitanje dolazi od Let's Go Serbia 97. Pozdrav Božidare, može li profesor napraviti neki klip o plemenu Mokeni, ljudi koji mogu držati dah u vodi čak 10 minuta i koji imaju odličan vid u vodi da mogu vidjeti školjke koje su na dubini od 25 metara. Kažu da su tokom vremena evoluirali pa zbog toga sve to mogu. Dakle, ima to pleme Mokeni, ima još jedno pleme, nešto sala, ne znam tačno kako ide. Uglavnom, za držanje daha je više ovo drugo pleme. A Mokeni su poznati po tome što ne moraju da nose masku, dakle vide pod vodom. Mi kad pokušamo da gledamo pod vodom, sve je mutno, ne vidimo dobro, dok ovi Mokeni mogu dobro da vide i pod vodom i na površini. I onda se to nekim ljudima čini kao evolucija, evo ljudi evoluiraju, ovo su neki drugačiji ljudi nego što smo mi. A kod ovog drugog plemena, oni mogu da zadrže dah dugo i žive u sličnim oblastima. Dakle, i Mokeni žive u jugoistočnoj Aziji i ovo drugo pleme. Kod njih je zanimljivo to što mogu da zadrže dah i do 10 minuta, ovo drugo pleme. I šta se pokazalo jeste da sad dve različite stvari. Kod Mokena se pokazalo da zapravo zakrivljenost oka je ista kao i kod drugih ljudi, dakle nije do toga, nego imaju određenu sposobnost korekcije slike koja se može vežbanjem postići. Dakle, ljudi su to proučavali i onda su pravili eksperimente, dakle, trenirali su decu iz Evrope od malena, određenu grupu, od malena da pokušavaju da vide pod vodom i postigli su, dakle, može čovek da se prilagodi i da vidi pod vodom oštro ako se od malena trenira. Što znači da nije to nekakva sad genetika i evolucija, sad živeli su blizu vode, pa eto evoluiraju, pa će na kraju da postanu kitovi, ne znam, da imaju rep kao kitovi, peraja i sve ostalo. Nego je Bog dao čoveku fantastične adaptacije, fantastične sposobnosti, koje mi naravno najčešće ne koristimo. Možemo slično da kažemo za šerpase koji žive na Himalajima. Šerpasi bez maske mogu da idu na 6-7 hiljada metara, dok drugi ljudi nemaju daha dovoljno, mora masku, mora da uzima kiseonik. Šerpasi imaju mnogo više crvenih krvnih zrnaca i sposobnosti da vežu kiseonik, tako da mogu da idu višlje gde obično čovjek ne može da ide, ali i to se treningom može promeniti. Postoje mnogi planinari, alpinisti, koji skoro pa do samog vrha Himalaja mogu otići bez maske, što je ranije bilo nezamislivo. Dakle, ako provodite dugo vremena u takvim uslovima, ljudsko telo je podešeno tako da ima sposobnosti koje možete na određeni način da istrenirate. Ono što jeste zanimljivo kod ove druge grupe ljudi, ja sad sam zaboravio tačno, možda da staviš u link, mislim Sala nešto se zove to pleme, oni žive i na Filipinima i u nekim drugim mestima u jugoistočnoj Aziji i nomadski žive. Dakle, nisu uvek na jednom mestu, ali su uvek uvek su u blizini okeana. Dakle, uvek se hrane iz mora, hrane se ribom i tako dalje. I žive u čamcima najčešće. I ono što je kod njih zanimljivo jeste ta sposobnost zadržavanja daha do 10 minuta, dakle na dah mogu da rone do 10 minuta, što je fantastično, dakle drugi ljudi to ne mogu. I ne samo to, nego ukupno recimo, pošto oni po ceo dan rone na dah, pa onda ili vade sunđere, ili love ribu, ili već šta, čime se bave, zabeleženo je dakle da mogu 5 sati da provedu na dah u toku dana. Dakle, dan ima 24 sata, oni 5 sati mogu da provedu ne dišući, zadržavajući dah pod vodom, što je fantastično, nezamislivo za većinu ljudi. I onda je naravno je to zaintrigiralo pažnju fiziologa i rađena su istraživanja i pokazano je da je nekoliko gena kod njih su mutirani, zapravo imaju drugačije alele nego većina populacije u čovečanstvu. Jedna od mutacija koju imaju
je da im je povećana slezina. Slezina je zaliha krvi. Dakle, kada se najedemo, pa onda moramo da žurimo ili nešto fizički radimo, onda nas zaboli ovaj slezina. Zašto? Zato što se grči i ona je rezervoar krvi i onda ubacuje dodatnu krv u cirkulaciju da bismo imali i za mišiće i za varenje hrane i onda kada nas probode slezina zaboli, to znači da ubacujemo dodatnu količinu crvenih krvnih zrnaca u cirkulaciju. E, kod ovih ljudi je ta slezina skoro duplo povećana, što znači da imaju mnogo veću rezervu kiseonika, jer mogu mnogo više, slično kao šerpasi, mogu više da vežu kiseonik i da ga koriste i da duže ostanu pod vodom. Ali ne samo to, imaju još jednu mutaciju koja reguliše i kontrahuje lokalno kapilare. Jer kada zatvorimo kapilare, onda je manji dotok krvi u periferna tkiva, recimo kada je zima pa nam se smrzne nos, vrhovi prstiju, šta organizam radi? Stegne kapilare da ne gubimo toplotu i čuva toplotu centralno. Svi imamo tu sposobnost. Međutim, ovi ljudi imaju povećanu tu sposobnost, tako da kada rone, lokalne kapilare sve pozatvaraju, tkiva mogu da izdrže bez kiseonika i pola sata. Mozak ne može da izdrži bez kiseonika, srce ne može, unutrašnji organi, ali u koži i pola sata nije problem. Ako nema dovoljno kiseonika, može i na alternativni način, ne mora preko kiseonika, sagorevanje šećera, može i fermentacijom, tako da pozatvaraju kapilare lokalno, usmere krv unutra prema unutrašnjosti tela i na taj način mogu mnogo duže da izdrže nego prosječan čovjek. Plus, naravno, i vežbanje, jer postoji to svetsko prvenstvo na ronjenje na dah i sve su veće i veće dubine do kojih može čovjek da dođe samim treningom, a pogotovo ovi ljudi koji ceo život provode na vodi. I pokazano je za njih genetički da su jedna drevna grupa, dakle, verovatno nakon potopa već postoje nekoliko hiljada godina kao grupacija, i jednostavno imaju te sposobnosti. Sve to ukazuje, dakle, to nisu novi geni, to nije neka nova evolucija, nego je samo forma gena koje svi mi imamo. I to pokazuje da je Bog u svom dizajnu fantastično napravio čovjeka da možemo da se prilagođavamo na najrazličitije uslove. To nije primjer evolucije, to jeste primjer adaptibilnosti unutar vrste, dakle, svi smo mi ljudi. Tako da to nije neki primjer, sad postajemo delfini ili kitovi ili tako nešto, ili tuljani. Samabajau je ime. Samabajau, eto, Samabajau se zove ljudi, svaka čast. Brzo ti to izgubiš. Brzo sam itipko, da. Znači, mokeni, oni vide dobro pod vodom, mada i oni dosta mogu da rone, a Samabajau, oni mogu da drže dah pod 10 minuta i u toku dana 5 sati da drže dah, neverovatna stvar. Ok, to se može dosta istrenirati, ali postoje cijele porodice koje imaju po 6 prstiju i to funkcionalnih. Nije ono, ja sam vidio čovjeka koji ima ovako ovdje mali kao patrljak. Da, ali imaju ljudi koji imaju, i to možete na YouTube-u pogledati, fascinantno je, bukvalno ruka normalna, samo 6 funkcionalnih prstiju. To nije nešto što se može razviti i ne možemo reći da je to nešto novo, jer Golijat iz Gata koji se spominje u Bibliji kaže da je imao 6 prstiju na obe ruke. Da, često je sa gigantizmom, dakle, divovi, džinovi su često imali 6 prstiju i često su imali dupli red zuba. Dakle, imali su 2 reda zuba. Ne svi, ali je poznat taj fenomen. A što se tiče ovih ljudi, dakle, oni nisu divovskog rasta. Ima ljudi koji imaju 6 prstiju i to se porodično nasleđuje. Dakle, vezano je za genetiku, čim se porodično nasleđuje. I sad, kako objasniti to? Nije to neki patrljak koji ne može da se kontroliše, dakle, ima inervaciju i mišiće i sve, i može osoba da koristi 6 prstiju. To je fantastično za ove pijaniste što sviraju klavir. Jedini je problem što su note napisane za ljude sa 10 prstiju, tako da i ako imate jedan više, možda možete da uhvatite neki ton lakše,
ali nije napisano delo za vas, mora da se rodi neki Mozart specijalno da napiše nešto što ovi mogu da odsviraju, a obični ljudi ne mogu da odsviraju. Naravno, postavlja se pitanje, zar nije to primer evolucije? To je primer, sve zavisi kako, koja je naša pozicija i sve zavisi od razumevanja mehanizama u razviću. Dakle, ja ću da kažem moje mišljenje, moje viđenje, svako može za sebe da zaključi, možda je to evolucija, možda će oni postati homo heksa, nešto sa šest prstiju, neka nova vrsta, za sad nisu, dakle, za sad su potpuni homo sapiens, ali imaju tu anomaliju. Inače, lista anomalija, recimo kada čitamo knjigu, verovali ili ne, onu Ripley-evu knjigu, to svake godine izlazi, čudesa ćete se nagledati, dakle, i anatomski i fiziološki raznih ljudi ima, ne biste poverovali, ali je sve to još uvek naša stvorena vrsta. Kako objasniti ove ljude koji imaju šest prstiju? Da bismo razumeli šest prstiju, treba da razumemo pet prstiju prvo. Da li mi razumemo kako nastaje pet prstiju? Nismo to znali do pre nekih 30 godina. Dakle, to su sve nova, mlada znanja, a teorija evolucije je mnogo starija od toga, pa kaska. Tako da evolucionisti mogu to da posmatraju drugim očima, ali ja to posmatram očima biologa koji se bavi razvićem i genetikom. Dakle, da bismo imali pet prstiju, postoji u evoluciji nešto što se zove homologija. Dakle, koncept homologije koji podrazumeva zajedničko poreklo. I već sam koncept u sebi nosi grešku, jer morate unapred da verujete da žive vrste imaju zajedničkog pretka, da biste verovali u homologiju. Po teoriji evolucije, recimo oko čoveka i oko ribe je homologno, zato što veruju u zajedničkog pretka. Oko čoveka i oko insekta ne bi bilo homologno, jer nemaju zajedničkog pretka sa očima. Evolucionisti veruju da su preci kičmenjaka zapravo nisu imali ni glavu, čak kamoli oči, neki hordati, bodljokošci i tako dalje, morske zvezde, ježevi, morski krastavci nemaju glavu, a kamoli oči. A oni su kao postavljeni na tom evolutivnom stablu blizu hordata i kičmenjaka, vertebrata, tako da je naše oko analogno recimo oku insekta. Međutim, čak su i tu napravili, otkrili su gene, recimo otkrili su gen PAX 6, koji utiče na razvoj oka i kod sisara i kod insekata. Pa čak i ono što su verovali da je analogija, dakle da nema zajedničko poreklo, nego je analogno, ne homologno, sad govore o dubokoj homologiji, takozvana duboka homologija na nivou gena. Mada ni sami ne znaju šta to znači. Mislim, otkrili su da je Bog stvorio oko insekta i oko čoveka potpuno različite, koristeći isti gen, i sad ne mogu to da stave u teoriju evolucije nikako, nego kažu duboka homologija. Ne znaju šta znači. Ja bih rekao duboki dizajn. Ali uglavnom, dakle, postoji koncept homologije u biološkim sistemima i on znači zajedničko poreklo. Dakle, ako imamo neku osobinu koja je zajedničkog porekla, ja ne verujem da je oko čoveka i oko ribe homologno, niti da je oko čoveka i oko žabe homologno. To su sve analogije, mi smo vrlo slični građom, ali morate prvo da verujete u zajedničkog pretka, morate prvo da verujete u teoriju evolucije i to je neka teorija evolucije koja je makroevolucija. Nije ono da sad imamo klinu ili ring tih vrsta, pa više ne mogu da se pare. Ne, ovo su potpuno drugačiji organizmi. Jedna riba, jedan vodozemac, jedan gmizavac, jedan sisar. Ja ne verujem da su naše oči, iako izgledaju slično, ne verujem da su homologne, nego da su posebno, da ih je Bog posebno stvarao u svakom stvorenom tipu. Međutim, ako pitate evolucioniste, sve je to homologno. Recimo, naše nozde drve bi bile homologne nozdravama kod ribe ili nozdravama kod guštera, prednji ekstremiteti, zadnji ekstremiteti i konačno dolazimo do prstiju. Dakle, moji prsti bi bili homologni prstima nekog guštera ili majmuna ili koje bilo god životinje, koje kičmenjaka, po teoriji evolucije. Ali je onda problem sa definicijom homologije koji ujedno pokazuje
I koliko je sam koncept, sama ideja homologije zapravo šuplja iznutra, jer vi prvo morate da ste evolucionista da biste onda verovali u homologiju, kako objasniti pet prstiju? Jer to nam je potrebno da bismo objasnili šest prstiju. Da li su ovih pet prstiju homologni? Da li imaju isto poreklo? Pa imaju, ja sam jedna osoba, je li tako? Znači, moraju da imaju isto poreklo, izrasli su iz jedne osobe. Genetički su identični. Kada bih izolovao DNK iz svakog prsta, potpuno identična. Funkcije su slične. Palac ima malo drugačiju funkciju. Ova četiri imaju skoro identičnu funkciju. Sve su to osobine homologije. Ali kako primeniti homologiju na jedan organizam? Slična stvar je sa zubima. Da li su svi moji zubi homologni? To su teška pitanja za evolucioniste. I onda kao što su smislili duboku homologiju za gene koji kontrolišu na isti način potpuno različite anatomske strukture, tako su izmislili i takozvanu serijalnu ili serijsku homologiju. Termin koji kaže, pa to nije prava homologija, jer ja sam jedan organizam, nisam ja sad čitavo evolutivno stablo, pa da mogu da kažem da su ovi prsti homologni. Ali opet imaju osobine homologije. Pa onda kažemo, to je serijalna homologija, dakle, isti geni, isti procesi kontrolišu razvoj svakog prsta. I to su onda serije, recimo naša rebra su proizvod serijalne homologije. Svaki put kada imamo neke jedinice koje se ponavljaju, pršljenovi u kičmi i tako dalje. To je sve serijalna homologija. I onda je pokazano da postoje geni arhitekti koji se zovu Hox geni, koji kontrolišu zapravo ove serijalne homologije i kažu koliko prstiju će biti i koliko će se oni međusobno razlikovati. Dakle, postoje geni koji prave arhitekturu, koji izgrađuju organizam, i ti geni kontrolišu serijalnu homologiju, pa prema tome nije potreban sad neki čin velike evolucije, nego je potrebno samo da dođe do određene promene u regulaciji gena arhitekta da naprave jednu strukturu više ili jednu strukturu manje, jer onda sve kao lavina ostalo ide, nervi prate, inervacija prati, krvni sudovi prate, sve prate, vi dobijete dodatni funkcionalni prst. Bez da je to sad neki proizvod, nisu naši preci imali tri prsta, pa su onda imali četiri prsta, pa pet, pa evo sad neki šest. Ta serijalna homologija zapravo kaže da smo sve prste dobili odjednom, jer naša ruka je funkcionalna takva kakva jeste. Međutim, sam mehanizam proizvodnje serijalnih morfoloških i anatomskih struktura je takav da podleže mogućoj mutaciji ili promeni regulacije, tako da umesto pet može se desiti šest, može se desiti četiri. To su dakle neke stvari koje se dese pojedinačno u nekoj lokalizovanoj grupi ili kod pojedine jedinke, ali ne znači da je to sad evolutivni događaj i da će sad ti ljudi postati nova vrsta. U pitanju su dakle poremećaji u kontroli serijalne homologije tokom našeg razvića. Da, takođe ima Nikola Pejaković, glumac Kolja. On je rođen sa četiri prsta bez ovog prsta na desnoj ruci. I skroz je funkcionalan. Zanimljivo, dragi gledalci, pogledajte, izguglajte ovo, vidjet ćete, zanimljivo. Meni je baš bilo čudno, čudno vidjeti. Idemo dalje sa našim pitanjima. Leighton 5673 kaže, ako je potrebno vodena katastrofa i druge procese da fosil nastane, kako su posle potopni fosili nastali ako nisu nastali za vrijeme potopa? I kako pronađene fosile od kenguri su mnogo veći od današnje kengure? Ovo, malo gramatike. Ako ovi fosilizovane kengure nisu živjeli prije potopa, pretpostavljam da je čovjek iz Makedonije. Znači, razumijeli ste šta je pitanje? Okej. Da, da. Pa, pitanje fosilizacije, ja sam držao predavanja neka sad u ovoj turi što sam imao u prošle sezone i držao sam i predavanje o fosilima, mislim baš u Osijeku da sam govorio o fosilima i sam proces fosilizacije je čitava nauka za sebe, zove se tafonomija. Mi kada kažemo fosili, to je širok pojam, jer recimo
neka školjka koja leži na dnu mora 1000 godina pa je izvučete, često se kaže da je polufosil ili da je fosilizovana, iako nije u nikakvim sedimentima. Dakle, za sedimente iz mezozoika, iz vremena dinosaurusa i predinosaurusa, to su uvek okamenjeni sedimenti, mada i tu postoje izuzeci. I ti okamenjeni, dakle, fosili, su jedna strana priče. Naravno, često pronalazimo i sisare, sad treba ići u čitave te vremenske skale, u geologiji, u paleontologiji, koliko miliona godina. Ja ne verujem u te milione godina, imali smo i emisije i kod tebe i na drugim mestima o datiranju starosti. Uglavnom, dakle, fosili koji su nastali u potopu, u potopnim događajima, oni su okamenjeni. Međutim, fosili koji su nastali nakon potopa, a tu imamo megafaunu sisara, imamo takozvane pretke čoveka, ne znam, te australopitecine i ovaj homo erectus i tako dalje, sve su to fosili koji se pronalaze u sedimentima koji nisu okamenjeni. Drugim rečima, to su sedimenti koji nisu nastali u vodenoj katastrofi, nego nakon vodene katastrofe ljudi ih zovu fosili, jer veruju da su tu još uvek milioni godina, a na osnovu biblijske hronologije to su organizmi koji su umrli pre 4 ili 3000 godina i ostali su sedimentima koji nisu okamenjeni. I sad, po teoriji evolucije, to je staro 30 miliona godina i naziva se fosil. Mi možemo to zvati fosilom, ali nije nikad bilo okamenjeno i nalazi se u rastresitim slojevima ili u glini. I često ta megafauna sisara, zašto megafauna? Pa sve vrste koje i danas žive, izašle su iz nojeve barke džinovskog rasta. I još su par generacija vjerojatno bile džinovskog rasta i onda se smanjile i onda se čude ljudi kako je nestala megafauna, pa nestala je tako što su uslovi na zemlji, kao što je pao životni vek, tako je pa opala i veličina organizama. I nije da je neko istrebio tu megafaunu, nego jednostavno je postala manja, a u nekim slučajima i jeste izumrla. Tako je i sa kengurima i sa nekim drugim džinovskim torbarima. Dakle, to su posle potopni fosili. Vrste su progresivno i dalje nastavile da izumiru, jer su uslovi nakon potopa bili loši. Mi ih zovemo fosili, ali nisu okamenjeni. Ako je okamenjeno, onda je iz vremena potopa. Jer problem je, dakle, dva potpuno različita merenja vremena. Za kreacionizam imamo događaj potopa, fosile koji su okamenjeni i sve ono što je nakon potopa, što iskopamo, to je vrlo mlado, 3-4 hiljade godina, i dalje ih evolucionisti zovu fosili i daju im atribute miliona godina starosti, što naravno ne mogu da dokažu, i zbog toga ta konfuzija. Tako da razumem kada čovjeku nije jasno kako za fosilizaciju je potrebna vodena katastrofa, a sad imamo ove fosile koji su fosili, a nisu u vodenoj katastrofi, zbog toga ta konfuzija. Dakle, u Bibliji imamo potopni događaj, sve što je starije od toga je okamenjeno, sve što je mlađe je, iako to zovu fosili, to su samo kosti koje su u tim sedimentima i u glini, a za evolucioniste je to neka druga priča, oni su tu napravili mnoge milione godina i ne prepoznaju tu neke bitne razlike, da li je fosil ovakav ili je fosil onakav. To je deo njihove priče, njihovog koncepta, tako da moramo da se prestrojimo u glavi da li smo na tim trakama, na šinama kreacionističkog načina razmišljanja ili evolucionističkog načina razmišljanja. I onda će nam sve biti jasno. Hvala puno. Hamdo Dudević kaže, ako evolucija ne postoji, kako objašnjavate morske sisare? Pa Bog je lepo napisao kad je šta stvarao. Dakle, vodena živa bića su stvorena petog dana stvaranja zajedno sa bićima koja lete, a imamo sisare i koji lete, recimo slepi miševi, imamo sisare koji su u vodi. Kitove, delfine, tuljane, dakle, to je sve stvoreno petog dana. Praktično su oni dan stariji nego svi ostali sisari. Kopneni sisari i kopnene životinje su stvoreni šestog dana. Kako ih objašnjavamo? Pa nije to ništa čudno. Dakle, osim
vodenih sisara, postojali su i vodeni gmizavci koji su izumrli, ihtiosaurusi koji su isto tako izgledali kao delfini. Jedna stvar je kako organizam izgleda, dakle koju životnu formu ima, pošto je prilagođen životu u vodi, a druga stvar je kojoj grupi taksonomski pripada na osnovu unutrašnje građe. Tako da na osnovu unutrašnje građe može da je gmizavac, ihtiosaurus, ili da je sisar, delfin, ili da je riba sabljarka, ili da je riba sa hrstkavičovim skeletom, ajkula. To su sve iste životne forme u potpuno različitim grupama, tako da ne vidim u čemu je problem što su neki sisari što lete i što neki sisari žive u vodi, kao i sve druge taksonomske grupe. To je mnogo veći problem zapravo za teoriju evolucije, jer ako je neka grupa nastala na kopnu i odlično je prilagođena životu na kopnu, ogroman tehnološki problem bi bio za evoluciju da sada ponovo menja građu tih organizama da ih prilagođava za vodu, ili da ih prilagođava letenju. Najstariji fosili slepih miševa su potpuno razvijeni slepi miševi, dakle nema nikakvih prelaznih forme. Što se tiče kitova, oni tu natežu neke prelazne forme za koje naravno ne mogu da dokažu da su prelazne forme, jer kod sisara ima životinja koje su u različitoj meri prilagođene životu u vodi, ali ne znači da su u jednoj evolutivnoj liniji. Možemo mi uvek napraviti kombinaciju, ne znam, uzmemo vidru koja nema nikakve veze sa tuljanima, pa uzmemo tuljana, morskog lava prvo, pa onda uzmemo tuljana, pa onda uzmemo delfina, pa kažemo eto vidite evolucija. A nemaju nikakve veze jedni sa drugima, dakle to su potpuno različite grupe. Isto tako je, ne vidim nikakav problem sa sisarima koji žive u vodi. Hvala puno. Vito Vranović pita pitanje za evolucioniste, ujedno i za profesora Terzina da pojasni. Termiti jedu drvo, to je celulozu, ali ne mogu probaviti celulozu u svom organizmu, nego to umjesto njih rade paraziti. Termiti ne mogu bez parazita, paraziti ne mogu bez termita. Pitanje, ko je od njih prvi evoluirao? Hvala. Dakle, prvo u pitanju postoji jedna greška, to nisu paraziti. Odnos između različitih vrsta ima čitava paleta tih odnosa. Parazitizam je kada jedna vrsta iskorišćava drugu vrstu da ova druga vrsta nema nikakve koristi. To je parazitizam. Dakle, ovaj primer koji je u pitanju nije primer parazitizma, to je primer komensalizma i čak i simbioze. U komensalizmu jedna vrsta ima korist, druga nema. Ovo je zapravo simbioza, što znači da obe vrste imaju korist. Termit ima korist od mikroorganizma koji vari celulozu i daje mu šećer, a mikroorganizam ima korist jer je zaštićen unutar tela termita. Tako da obe vrste imaju korist od toga. Naravno, sve dok ne naiđe mravojed. Kad naiđe mravojed, onda više nije zaštićen u telu termita. Ali dobija izvor hrane jer termiti jedu drvo i sa tim drvetom zapravo u svom telu hrane ove mikroorganizme. Pitanje šta je nastalo prvo je pitanje za evolucioniste. Dakle, ja nisam evolucionista, tako da za mene to pitanje ne postoji. Naravno, simbioza je stvorena kao takva. Recimo, nisu to samo termiti koji zavise od mikroorganizama sposobnih da vare celulozu, tu je recimo i krava. Krava zapravo nije biljojed. Možda ću razočarati neke i vegetarijance i neke ljubitelje mesa, krava nije biljojed, krava se hrani mikroorganizmima. Dakle, krava jede travu, ali ne može da je svari. I onda ima preživari, imaju taj veliki sistem u želucu, burag i taj iz četiri dela želudac, i imaju mikroorganizme koji mogu da vare celulozu. I zbog toga svi praktično biljojedi se hrane mikroorganizmima. Ne hrane se samom biljnom hranom koju jedu, zato što ogromna količina mikroorganizama u njihovom buragu radi tu varenje i fermentaciju i tako dalje, i to naravno odlazi posle u sistem u creva gde se apsorbuje i vari i tako dalje,
i većina te hrane su zapravo procesovani mikroorganizmi. Jer mikroorganizmima je dobro dok su u želucu i eventualno u delu creva, ali kad odu malo dalje ili kad upadnu na mesto varenja, onda se i stvare, ali ih je toliko mnogo i toliko se brzo razmnožavaju da uvek ostaju unutar svog domaćina. Tako da, eto, to su neke, praktično biljo je na nivou nekih krupnijih životinja i ne postoje. Moguće da neka vrsta ima enzim koji može da vari beta konformaciju glukoze. U glukozi je beta konformacija, ide cik-cak hidroksilna grupa, dok u skrobu su sve hidroksilne grupe na jednoj strani, to je alfa konformacija i to možemo mi da varimo. Mi imamo amilazu koja vari ugljene hidrate, ali celulozu ne može zato što je beta konformacija. I tako neki mikroorganizmi imaju enzime za varenje celuloze i onda ih koristimo u sprezi, dakle organizmi koji se hrane biljnom hranom isključivo i koriste u sprezi. Hvala puno. Zorana Padrov kaže, ima pitanje za profesora, zašto se zemljino jezgro ne ohladi? Ja sam imao priliku jednom samo da odem u rudnik i nisam bio na velikoj dubini, ali na relativno velikoj dubini, kilometar. Dakle, bio sam kilometar u zemljinoj kori u jednom rudniku u Ontariju i mogu reći da što dublje idete, to je toplije. I onda su bili tamo još neki kopovi, pošto razvijaju rudnik, pa smo išli skroz na najdublju tačku ispod kilometar dubine, tu je još toplije. E sad, postoji ta neka podela rudnika i koje su najdublji rudnici u koje ljudi idu, mislim negde do 4 km, ali tu su već temperature preko 50 stepeni i mora da se ventilacija pravi, vrlo su teški uslovi rada, što znači što dublje idemo, a to je isto poznato i na osnovu kopanja tih najdubljih rupa u zemljinoj kori, što dublje idete, to je toplota veća i menja se čak i fizičko stanje tih stena, postaju nekako polutečne, polučvrste i postaje nemoguće, dakle na nekoj dubini od 12-13 km, nemoguće više bušiti sa ovom tehnologijom koju imamo. Što znači da visoki pritisci, jer zamislimo masu stena koje su sad naslagane kilometrima, ti visoki pritisci povećavaju temperaturu. Povišavaju temperaturu, a osim toga, naravno, postoji teorija, evolucionistička teorija, ta Kant-Laplasova takozvana teorija, kako je nastajao sunčev sistem iz neke magline koja je onda rotirala, pa se u centru formirala zvezda, sunce, a okolo su se kondenzovale planete. I po toj Kant-Laplasovoj teoriji, dakle, unutrašnjost bi bila tečna zato što su usled tog trenja gasovite prašine iz stena, se to otopilo i ostalo je unutra, a spolje je kora očrsla i postepeno se hladila. Naravno, govorio sam o tome kako zemljina kora, postoje naučni dokazi da je očrsla za samo nekoliko minuta, što ne može nikakvim prirodnim fizičkim procesom da se objasni, zbog postojanja polonijumovih oreola u granitima, bazičnim granitima, to je jedna stvar. A druga stvar je, mi ne znamo zapravo šta je uzrok te visoke temperature u jezgru. Znamo da pritisak utiče, ali ta visoka temperatura nije dokaz u prilog Kant-Laplasovoj teoriji. Sad da je to bilo nešto što se zgušnjavalo pa se postepeno hladi. Po teoriji evolucije bi to hlađenje konačno dovelo do gašenja, do hlađenja jezgra, tako da bi čitava planeta, one manje bi to ranije postigle, veće kasnije, bi postala zapravo neka vrsta stene. I to bi bila neka vrsta geološke smrti tog nebeskog tela. Ali činjenica, recimo, često ljudi ne znaju kada se dogodi erupcija vulkana, i te tečne stene koje izlaze iz vulkana, ta lava nema nikakve veze sa jezgrom zemlje. Dakle, jezgro zemlje je mnogo dublje, to su kao neke bubuljice u koži, otprilike, ta neka analogija sa lavom, to nema apsolutno nikakve veze sa jezgrom. Dakle, jezgro je mnogo dublje i nikada ne izbija na površinu ta lava iz jezgra.
Tako da je to neka druga stvar. Naravno, može da se postavi pitanje kako znamo da je jezgro tečno i kakva je struktura, pa znamo na osnovu seizmičkih talasa. Dakle, fizika rasprostiranja talasa kad se desi zemljotres i preloma talasa kada prelaze između dela jedne gustine i druge gustine, tačno može da se izračuna kakva je gustina određenih delova i da li je tečno ili polutečno stanje. Tako da nauka je može da odgovori na mnogi stvari na prilično ozbiljan način, iako nikad nismo videli jezgro, niti ga možemo videti. Dakle, postoji naučna metodologija koja to može da odgovori, a samo magnetno polje zemlje koje postoji u jezgru ne može da bude prirodni magnet, jer prirodni magnet gubi magnetna svojstva, mislim na nekoj temperaturi od 450 ili tako nešto stepeni, ne znam tačno, a ipak zemlja ima magnetno polje. I to relativno jako magnetno polje, što znači da mora da ima elektromagnet. A elektromagnet, nek prouče ljudi, morate da imate protok struje. Što znači da u zemljinom jezgru teče struja koja generiše magnetno polje, što opet znači da je zemlja jedna ogromna mašina. I zašto je usijano jezgro, stvoritelj zna, dakle, zašto je potrebno usijano jezgro i zbog magnetnog polja i zbog nekih drugih stvari. Tako da sama usijanost zemljinog jezgra ne govori ni u prilog ni protiv bilo teorije evolucije, bilo kreacionizma, jednostavno fizičko stanje zemlje koje pokušavaju evolucionisti da uključe u svoju Kant-Laplasovu teoriju, ali Kant-Laplasova teorija apsolutno pada sa otkrićem polonijumovih haloa koji dokazuju da se zemljina kora ohladila za manje od 3 minuta. Ej, hvala puno. Damir je nabacao nekoliko pitanja za dinosauruse. Kaže, jedno pitanje za profesora, kakvu ulogu u Božem stvaranju imaju dinosaurusi, ako ih je stvorio Bog, zašto je to učinio da bi ih onda kasnije uništio, zašto ih je uopšte stvorio ako je Bog stvorio sve, sa kojom svrhom, spominju li se oni uopće u Bibliji, kako objašnjavate njihovo postojanje? Hvala na odgovor. Pozdrav za profesora i Božidara iz Zagreba. Dakle, tu je naređeno pitanje za čitavo jedno predavanje, ali ajde u najkraćim crtama. Ja sam inače govorio o dinosaurusima dosta, tako da ima na internetu neko tebe na kanalu, mada smo im imali jednu emisiju o srednjovekovnim dinosaurusima, ali ima drugih emisija na internetu, može čovjek da pronađe i da ako su potrebne detaljnije informacije. To pitanje o izumiranju dinosaurusa i ako ih je Bog stvorio, zašto ih je stvorio da bi ih uništio, to pitanje ne važi samo za dinosauruse, nego za čitav niz različitih životinja, megafaunu sisara, pa ako hoćemo i za čoveka, zašto je stvarao čoveka kada ga je uništio u potopu, ostalo je samo osmoro ljudi, za kompletan biljni životinski svet, dakle nisu dinosaurusi tu ništa posebno u toj priči. Treba da pročitamo u Bibliji, dakle u 6. poglavlju, zašto je Bog odlučio da potopom uništi zemlju i zašto su stradala životinje i biljke, kada je zapravo čovjek taj koji je prekršio zakon. Treba i to da proučimo zašto, zato što je čovjek bio postavljen da bude gospodar i da se brine o stvorenjima i ako je čovjek kompromitovan, praktično je Bog odlučio da uništi sve, ali je meni kao bivšem ateisti bilo to neobično. Kako pravedni Bog, Bog koji je ljubav, sad uništava živa bića zato što je čovek pogrešio. I tek kasnije sam zapravo, proučavajući biotehnologiju i neke stvari vezane za genetičku modifikaciju, zapravo došao do zaključka koji neki duhovni pisci, također čak i iz 19. veka podržavaju, je da je zapravo živi svet na zemlji bio genetički modifikovan pre nego što ga je Bog uništio. Dakle, ne bi Bog uništio svoje stvorenje, nego je uništio ono što je čovek i pali anđeli, demoni su kompromitovali
pre potopa i sad imamo genetički modifikovane organizme i sad pokušavaju genetički da modifikuju čoveka i sad će rezultat biti isti. Dakle, Bog će intervenisati, to je njegovo stvorenje i neće trpeti večno neke uplive i granje bogova i od strane čoveka ili bilo kog drugog entiteta koji nije stvoritelj. Zašto su dinosaurusi izumrli? Pre svega zašto su stvoreni? Bog je stvorio dinosauruse kao i sva druga živa bića i to je jedno od najvećih dela stvaranja. Naravno, u Bibliji postoje tekstovi o dinosaurusima. U knjizi o Jovu, mislim, 40. glava, 41. glava, ima opis i onih dugovratih brontosaurusa, ima opis i nečega što je kao Tyrannosaurus Rex i Bog sporeći se sa Jovom u tom tekstu, inače knjiga o Jovu je jedna od najstarijih, ako ne i najstarija knjiga u Bibliji, govori zapravo o veličanstvenim delima stvaranja i spominje zapravo Leviatana i tad se naravno nije koristio termin dinosaurus, termin dinosaurus iz 19. veka, ali koristi dakle ove životinje. Naravno da su bile veličanstvene, naravno da ih je Bog stvorio, međutim kada proučimo malo njihovu anatomiju i fiziologiju, vidjet ćemo da je njihova građa bila takva da posle potopni uslovi apsolutno ne mogu da podrže one najveće dinosauruse, to je jedna stvar. Druga stvar, ne znamo u kojoj meri je prepotopni čovjek vršio genetičku modifikaciju dinosaurusa, sigurno je mnogo vršio, jer čovjek u ratovima, od kad postoji čovjek, koristi životinje za ratove, i slonove u Indiji i u Kartagini, Hanibal je koristio afričke slonove, kamile, konje, sve živo u današnjim ratovima se koriste delfini, da postavljaju mine dole na dno brodova i mnoge druge stvari, dakle, pa zašto ne bi koristio i dinosauruse, i prepotopni čovjek je imao znanja i sposobnosti o kojima mi možemo samo da maštamo i ne možemo ni da pretpostavimo, tako da u tom sveopštem uništenju prepotopnog sveta u kome je Bog izabrao ono što je najmanje bilo kompromitovano i to je doveo u Noevu barku da bude sačuvano u poslepotopnom svetu, sigurno su bile i manje vrste dinosaurusa i dinosaurusi koje je Bog stvorio. Ali ono što je izumrlo je bilo ono, to je vjerojatno prepotopna trka u naoružavanju, ko će napraviti rogatije i strašnije i veće dinosauruse, to je sve uništeno i satrto u potopu. Posle potopni dinosaurusi postoje, to osoba može da pogleda i u srednjovekovnim dinosaurusima emisiju, ali su oni bili znatno manje rasta i zbog uslova na zemlji i zbog toga što gmizavci rastu celog života, tako da su oni prepotopni bili preko 1000 godina stari, a ovi posle potopni tu negde do par stotina godina i naravno onda je bila stvar viteštva, taj neki srednjovekovni safari, da ubijete zmaje i onda ste faca, tako da su među vremenu izumrli u Evropi i na mnogim drugim mestima, ali moguće još da u nekim zabitim regionima postoje još uvijek dinosaurusi, naravno manje vrste. Hvala puno. Jedno pitanje od mog prijatelja iz djetinjstva, Patrik Vale, pita vas šta mislite o košer meso, jer znamo da postoji čisto i nečisto životinje, to jest meso koje se treba jesti, da li to meso mora biti košer pripremljeno? Pa ja bih to pitanje proširio i na halal, jer mnogi naši gledaoci su i muslimani, tako da i košer i halal zapravo predstavljaju pravila kako čisto meso koje je, dakle, u svetim spisima dozvoljeno da se jede, a to je ono što ima razdvojene papke i što preživa što se tiče sisara, dakle ovca, koza, krava, od divljači, jelen, srna, to je ono što može da se jede, svinje ne zato što ima razdvojene papke, a ne preživa, životinje sa šapama ne, recimo zečevi ne, i tako dalje. U Bibliji je Bog dao uputstva i ja sam nekoliko već prilika smo govorili o ishrani, sam spominjao ta uputstva, tako da to svako može da pročita šta je čisto, šta je nečisto. U Bibliji takođe postoji na nekoliko mesta zabrana da se koristi meso sa krvlju. Dakle, da krv treba prvo da se ispusti, pa onda da se jede meso, jer je u krvi duša ili život, zapravo život je u krvi. I to su ta pravila
na osnovu čega je kasnije tradicionalno. Košer je mnogo više, dakle ovde u pitanju kaže da su pravila u Bibliji. Ne, u Bibliji su pravila vrlo limitirana i štura, ali dovoljna. Šta je čista, šta je nečista hrana. Košer je tradicionalno se proširio mnogo više i mnogi jevrejski mislioci su tokom vremena nadodavali na to, slično kao što i svetkovanje subote Izraelu, u judejstvu je drugačije nego recimo kako mi hrišćani koji svetkujemo subotu percipiramo šta treba da radimo. I Isus je bio reformator subote, dakle nije on ukinuo subotu, nego je bio reformator subote, jer je on davalac, kao stvoritelj je davalac subote kao dana odmora i sećanja na stvaranje. Tako slično ovde sa čistom i nečistom hranom, dakle košer i halal su slični, ali postoje male razlike. Košer ide u više detalja, jer judejstvo postoji mnogo više vremena i mnogo više tih različitih pravila je uvedeno. Ja neću da ulazim u to, pošto ne živim iskustveno judaizam. To bi trebao možda da pozoveš nekoga iz jevrejske zajednice, rabina ili nekoga da govori više o košeru. Dakle, ja ovako samo kao spoljni posmatrač, kao biblijski hrišćanin koji vodi računa o čistoj i nečistoj hrani, mogu da kažem da je košer baziran na osnovnim pravilima čiste hrane i pripremanja hrane koju je Bog dao u Bibliji, ali da se kasnije razgranao mnogo. Tako da u košeru ima jako mnogo pravila i ta pravila idu do sitnih detalja kojih naravno u Bibliji nema. Recimo krv, kada jedemo hranu životinskog porekla, ne sme da ima krvi, znači treba ritualno specijalno da se izvrši klanje životinje, da sva krv oteče. I recimo šta ćemo sa jajima? Jaja čistih životinja, čistih ptica koje su jestive mogu da se jedu, ali šta ako je jaje oplođeno i počne se razvija mlado? Jedna od prvih stvari koje se formiraju unutra su krvni sudovi. Tako da postoje čitave rasprave u jevrejstvu kada, šta i kako može, da li može samo da se odstrani ili je čitavo jaje nečisto. Tako da iskustveni život tokom vekova je nagomilao tih pravila jako mnogo. Onda u Bibliji ima jedna zapovest koju je Bog iz samilosti dao i kaže nemojte kuvati jagnje u mleku njegove majke. Mi uopšte nemamo u kulinarstvu to da kuvamo u mleku, možda je to nešto zaboravljeno, možda je to jako ukusno. Dakle, ne zabranjuje kuvanje mesa u mleku, ali ne u mleku majke, jer ipak je to majka koja je dojila mlado i sad kuvati. Mislim, to je u potpunosti vezano za samilost. Ali onda se tokom vremena, recimo, dogodilo kod košer hrane da se ne meša ono što u engleskom kažemo dairy ili mlečni proizvodi, da se ne mešaju mlečni proizvodi i meso. Tako da ako pripremate sir ili jogurt ili tako nešto, to i posude moraju da su odvojene nego posude za pripremanje mesa. Tako da je to otišlo do detalja koji su po mom nekom spoljašnjem viđenju pomalo i preterivanje i nisu, dakle, prevazilaze ono što je u Bibliji. Ali generalno govoreći, biblijski je i takođe i sa strane Kurana isto ispravno raspoznavati čistu i nečistu hranu i voditi računa da se ne jede mesna hrana sa krvlju. Jer ta krv je i toksična za čoveka. Generalno govoreći, dakle, nemam ništa protiv košer i halal hrane. Oni koji su za zaštitu prava životinja ukazuju da način klanja, tog ritualnog klanja životinja i za košer i za halal je nehuman. Neću da ulazim u to, to je jedna sasvim druga priča, ali kažem, bazirano je na Bibliji, ali u mnogome i prevazilazi i postala je neka vrsta tradicije i forme koja u mnogome prevazilazi ono što je Bog vrlo jednostavno dao pravila o čistoj i nečistoj hrani. Veganska košer verzija ne jesti povrće i voće zajedno. Da. Recite. Da, ima i toga zbog enzima i tako, pa onda kad se jede presna hrana, onda ima tu čitav pravila. Ljudi imaju tu tendenciju u sebi da zakomplikuju stvari. I to je u svim sferama života tako. Pa naravno i u religiji koja je jedna od najvažnijih sfera života. Recimo vidimo zakonodavstvo.
zakoni sada u evropskim zemljama, u Evropskoj uniji, širom sveta, sve više i više komplikuju, više niste ni svesni da li ste prekršili neki zakon, koliko novih zakona donose i menjaju. Međutim, Bog daje vrlo jasne zakone, 10 zapovesti po kojima će svima suditi i zapovesti ili zakone šta je zdrava, šta je nezdrava hrana i to je tako. Nema Bogu mnogo da se dodaje ili oduzme. Ako dodajemo, onda na kraju ispadne to suviše komplikovano. Kristina Sajko da je jedno interesantno pitanje koje i mene je bilo zanimljivo. Crveni mladeži. Ja imam ovdje jedan crveni mladež, onako nije previše velik, ali pojavljuju se po tijelu ti crveni mladeži i vidim da je to genetski kod mene, jer i otac i djed imaju isto. Kako nastaju ti crveni mladeži i zašto neki su urođeni, a neki se pojavljuju, da li su to tumori ili nešto opasno na našem tijelu? Pa ljudi se plaše, naravno, jer postoje ti melanomi, tako koji, to su vrlo progresivni kanceri koji za 3-4 meseca čovjek, ako ne odstrani melanom, umre. Pa se onda plaše kad se pojave različiti mladeži, a i ovi crveni, pošto crvena je boja opasnosti, pa onda kad vidimo crveno, onda to mora da je nešto opasno, međutim nije baš tako. Crveni mladeži su zapravo, zovu se angiomi i oni nastaju tako što puknu kapilari. Kapilari u potkožnom tkivu neki puknu i onda se tako, neki su ispupčeni, neki nisu ispupčeni, ali uglavnom su mali. Ti crveni mladeži i dosta dugo ostaju ili nekada i doživotno. Mogu da se odstrane kao i svaki drugi mladež, ali mislim da nema neke velike potrebe. Naravno, ja nisam lekar i ne treba niko da sluša moje zdravstvene savete bez da se savetuju sa lekarima. Ja samo dajem svoje mišljenje. Ali uglavnom mnogo su opasniji oni tamni i pogotovo ako se menjaju, ako rastu. Ovi crveni, ti angiomi, njih skoro svako dobija tokom života, sa starošću se povećava njihov broj. Zašto? Pa zato što krvni sudovi postaju više krti, tako da više kapilara ima tendenciju da puca. Može da je delimično urođeno, pošto mi nasleđujemo i te osobine i same kože i krvnih sudova, tako da neko može da je urođeno ima više tih takvih mladeža, neko manje, ali generalno govoreći nije mi poznato da su nešto opasni. Možda estetski nekom mogu da smetaju, ali su to dakle mikrolezije na kapilarima i onda se tu zapravo krv skoncentriše u tom delu i onda ostane tako lokalizovana. Kao neka vrsta prirodne tetovaže krvlju. Hvala puno. Melita Slak pita vas, kaže, šta profesor misli, šta će se dogoditi na sudnji dan sa živućim životinjama, a i mrtvima, volim životinje, naričiti svoje kućne ljubimce i željela bih da su uvijek sa mnom. Hvala unaprijed na odgovor. Da, pa to je jedna tema koja s jedne strane zavisi od toga kako mi razumemo i Božje stvaranje i plan spasenja i otkupljenja, a sa druge strane nemam ja neku viziju sad da sam dobio pa da znam šta će i kako će biti. Biblija kada govori eshatološki o budućim događajima i o novoj zemlji, ne govori o stanju životinja koje su živele u grešnom svetu, da li će biti tamo ili neće biti tamo. Ono što sigurno znamo jeste da životinje ne potpadaju pod moralni zakon 10 zapovesti, a da su, dakle, životinje ne greše, nisu grešnici. Životinje jesu pod prokletstvom greha, kao i sav živi i neživi svet. Apostol kaže, čitava materija tuži, čekajući da se jave sinovi Božiji, ali ne znači, dakle, smrtne su, ali nisu pod osudom greha. Međutim, čovjek je pod osudom greha i čovjek ima spasitelja. Dakle, Isus Hristos, Božji sin, je dao svoj život da bi spasao čovjeka grešnika. Ne da bi spasao životinje, jer životinjama spasenje nije potrebno, pošto nisu grešile.
Ali životinje, naročito što imaju relativno kraći, zavisno od vrste, recimo ako neko ima kornjaču, onu sa Galapagosa ili papagaja, nekog što živi 150 godina, onda će ovaj ljubimac da sahrani gospodara, ne obrnuto, ali za većinu ljubimaca gospodar sahrani ljubimca i onda je to traumatično. I naravno zavolimo te životinje i onda kada razmišljamo o večnosti, o večnom svetu, da li će Bog da vaskrsne ta živa bića, zaista je teško reći i ne znam da li će biti nekih specijalnih uslova, mogu da kažem svoje viđenje sa kojim niko ne mora da se složi, koje možda nekoga može i da rastuži, ali to je samo moje viđenje. Ja smatram da životinje neće biti vaskrsnute, bit će stvorene na novo životinje koje će živeti večno, ali sada da li će, ne znam, ako smo imali u životu 50 kućnih ljubimaca, ne znam, mačaka ili pasa, da li će Bog sve da ih vaskrsne i da budu tamo čoporativno, da se vrzmaju po nebeskom Jerusalimu, ne znam baš koliko bi to prijelo svim ljudima. Naravno, Bog ima pred sobom jedan jako veliki zadatak, a to je da zaista napravi rajske blažene uslove za svakoga ko će biti na nebu i sigurno da on poznaje naše srce i da gleda u naše srce i sigurno da ćemo, Bog je obećao da će otrti svaku suzu sa naših očiju, ne samo što se tiče ljubimaca, nego što se tiče i članova naše porodice i prijatelja koji neće biti spašeni, neće biti spašeni isključivo zbog sebe i svojih odluka. Dakle, ne mogu ja da spašavam drugog, niti drugi može da spašava mene. Ja mogu samo da podelim informacije, a svako je odgovoran za svoje lično spasenje. Tako da, što se životinja tiče, ja nemam neki izgrađeni stav, neki su ubeđeni da će životinje biti vaskrsnute, ja nešto ne vidim to, jer to nije deo plana spasenja. Deo plana spasenja je novo stvaranje, kada Bog kaže, evo sve novo stvorim, bit će stvorene večne životinje, tako da sad, da li će te večne životinje biti pridružene onima koji su imali ljubimce i da li će možda baš isto izgledati ili će to biti iste te životinje, teško je reći jer sve to podrazumeva jako mnogo detalja i efekata i ostavljam to stvoritelju, dakle tehnički da reši, vidjet ćemo kako će biti. To je dakle jedna od stvari na koje nemam neki jasan odgovor, ali što se tiče vaskrsenja, vaskrsenje je rezervisano za one grešnike koji prihvataju žrtvu Isusa Hrista, životinje nisu grešile, možemo onda da postavimo pitanje da li će Bog da vaskrsne sve mrave. Onda bi trebao da ispuni univerzum samo sa mravima. Tako da, jedno su naše želje, a drugo je vidjet ćemo kako će to sve da uredi naš stvoritelj. Siguran sam da će svi biti zadovoljni. Hvala puno. Cvijeta Borković postavlja pitanje, kaže, možeš li profesoru postaviti pitanje šta misli o mogućim tajnim prostorijama unutar piramida i sfingi u Egiptu? Da li su one, ako postoje, možda skrivaju u njima, ok, da li se one, ako se postoje, možda skrivaju jer se u njima nalazi nešto iz čega se neoborivo vidi prava istorija čovječanstva od stvaranja pa nadalje. Neoborivo se prava istorija čovečanstva vidi iz Biblije. Dakle, ko želi da sluša Boga, on će iz Biblije da pročita pravu istoriju čovečanstva. Ne mora da čeka da budu otkriveni neki zapisi, Hall of Records, takozvani što na engleskom kažu. Postoji dakle ta hipoteza da je u prepotopnom svetu da su znanja sabrana u određene neke komore gde su zapečaćene i preživele potop, tako da mi ako dođemo do tih znanja onda ćemo biti mnogo bolji nego što jesmo. Nije to baš tako. Činjenica je da u Velikoj piramidi su poslednjih nekoliko godina određenom novom tehnologijom otkriveno je da postoji više šupljina, ne samo one za koje se zna, ali to ne znači da je to Hall of Records. Takođe se zna da postoje lavirinti i mnogo toga je i zatvoreno za javnost. Dakle, u Egiptu ne možete vi sad slobodno ići gde hoćete, sve to zakatančeno i sve se to drži u tajnosti. Tako da, iako je otkriveno, iako postoji, to se drži u tajnosti sve i generalna populacija ne može da dođe do takvih informacija. Generalno govoreći, dakle,
Bog nam je dao sveto pismo koje je istorijski zapis i svako ko želi da nauči i da sazna i da preda svoje poverenje Bogu može da uzme sa svoje police Bibliju i da pročita kako istorija zaista tekla. Na kraju krajeva jevrijski narod je nastao kao narod, kao nacija u Egiptu, tako da ako je neko znao tajne Egipta, onda ih je Mojsije znao. Tako da čitajte Mojsijeve knjige pa ćete videti možda između redova tajne koje su potrebne. Hall of Records, kao čovjek ima bujnu maštu, kao vrsta mi imamo bujnu maštu i sve nekako želimo da otkrijemo nešto, a sve nam je dato. Dakle, Biblija nam je data, ali bismo mi nešto drugo da otkrijemo i da to bude da tu pronađemo nekakvu istinu, a Bog nam nudi istinu. Tako da, eto, ljudska priroda je takva. Mi imamo radoznalost, radoznalost je pozitivna stvar, treba da istražujemo, pozdravljam istraživanje i u arheologiji i tako dalje. Postoji čitava grana biblijska arheologija koja potvrđuje Bibliju iznova i iznova za mnoge stvari za koje se smatralo da je samo biblijska priča. Mitovi, iskopane su stvari, dokazana su imena, dokazani su rodoslovi. Biblija je fantastična istorijska knjiga i to je naš Hall of Records. Tako da treba da čitamo Bibliju i tu nam sve piše. Hvala puno. Kaže, moje pitanje za petak vezano za opadanje kose ili ćelavost. To je isto vezano za grijeh ili je samo priroda? I drugo pitanje, da li depresija izazvana bolest okoline ili svojevoljno predavanje bezvoljnosti? Evo, ja ću prvo o depresiji da kažem. Imali smo dva ili tri predavanja o psihičkim bolestima i onda sam spomenuo i depresiju. To nije jednostavno. Dakle, mi kada kažemo depresiju, to je jedan termin, jedna reč. Međutim, uzroci toga mogu da su najrazličitiji, mogu delimično da su urođeni, mogu da su deo stresa u životu, može da je neki gen u pitanju. Kod najrazličitih ljudi uzroci mogu da su najrazličitiji, mogu da su i generisani na veštački način. Dakle, u tom nekom psihološkom ratu postoji čitav niz efekata kako da se kod ljudi izazove depresivnost. Sa druge strane, opet se vraćam Bibliji, dakle, Bog želi da budemo veseli i u teškoj situaciji, da ne očajavamo, da ne tonemo u nekakvu depresiju, jer imamo oslonac u samom Bogu, koji je pobednik ovog sveta i koji je spasao čoveka. Tako da ako verujemo Bogu, ne bismo trebali da smo depresivni, ali opet neko ne može da pobegne od genetike. Tako da depresija sama po sebi ima različite i stepene i poreklo i načine kako se razvija. Vrlo kompleksna tema. Ja nisam ni psiholog, ni psihijatar, ali kažem, ima jako mnogo literature o tome, tako da može svako da se informiše o tome. Ono što je za mene bitno kao pojedinca jeste da je naš Bog najveći lekar. Tako da može i psihičke, i somatske, i psihosomatska oboljenja da leči ako se uzdamo u njega. Automatski ćemo imati veći mir, manje stresa, manje straha, pa prema tome i manje depresije. A što se ćelavosti tiče, pa evo, ako gledaš naše emisije pre par godina i sad, evidentno je da gubim kosu, nekako sve manje i manje ima. I ćelavost je nešto što je sa jedne strane deo procesa starenja. Dakle, u procesu starenja se kosa razređuje, sve manje tih vlakana koje preživljavaju. Dakle, gubimo i broj vlakana i jačinu vlakana i deo kose koji oblasti koja je pokrivena kosom, a sa druge strane, naročito kod muškaraca, taj proces starenja, dakle na glavi gubimo kosu, a na drugim delovima tela počinje da nam raste, pa ne znam, iz nozdrava raste, pa uvo, pa tamo gde ne treba, tamo raste, tamo gde treba, tamo je nema. Ali to je neki generalni princip. Naravno, kada posmatramo ljude, kod nekih je to u većoj meri, kod nekih u manjoj, neki ljudi očelave već u mladosti, tako da ima različitih stvari, ima genetički uslovljeno ćelavljenje, dakle neki ljudi jednostavno naslede tu osobinu,
a neki se opet briju, neko hoće da bude čelav pa brije glavu, tako da koliko ljudi, toliko čudi. Međutim, čelavljenje samo po sebi, dakle starenje samo po sebi je posljedica greha. Tako da svi elementi starenja i izboranost i sve manje snage i tako dalje, pa i čelavljenje i seda kosa su znaci starenja koja je direktna posljedica greha. I svi podležemo tome, dakle prvoj smrti svi podležemo. Međutim, kod nekih ljudi, dakle čelavljenje je naročito genetički determinisan, kao i sve u starenju je posljedica greha, ali nije nešto sad ja sam grešio pa čelavim, nego je generalna posljedica greha koju smo nasledili od naših praroditelja. Ali puno savršeno, nesavršeno je nabacala dosta pitanja, tako ću samo pročitati neka. Zašto imamo trticu ako nas je Bog stvorio, zašto dolazi do spontanog pobačaja kad je dijete dar od Boga i vezano za eutanaziju, kako tu spomenuti etiku? Pa ajde da krenemo od spontanog pobačaja. Inače, ajde što se tiče trtice, ja sam mnoge te jatavizme i nesavršenosti građe čoveka, baš sam imao jedno čitavo predavanje o tome, tako da može da se pronađe na internetu, gde detaljno govorim o tome ne bih u par reči. Dakle, naša trtica ima funkciju, tu su vezani mišići. To nije dokaz da su naši preci imali rep, ni čovek koliki majmuni nemaju rep. Tako da to nema veze sa evolucijom, to je deo na koji se vezuju različiti mišići. Ali ima mnogo sličnih drugih stvari, slepo crevo i neke druge stvari. Ja sam o tome detaljno govorio, tako da može da se informiše neka potraži na internetu. Što se tiče spontanih pobačaja, čovek tokom svog razvića čoveka u utrobi majice je izuzetno kompleksno, i mi otprilike polovinu naših gena koristimo isključivo za razviće, kako da izgradimo naš organizam, i onda posle toga ih zaključamo i nisu nam potrebni više tokom života. Tih polovina gena, to je nekde 10.000 gena koji kodiraju belančevine. Mutacije se dešavaju spontano, nasumično, i mogu da pogode i neke od tih gena koji su ključni za razviće. I to apsolutno nema nikakve veze sa stanjem grešnosti pojedine osobe. Mutacije se dešavaju u svim genima, pa mogu da se dese i u genima za razviće, i to često se dešavaju. I ako pogode gene koji su ključni za razviće, dolazi do spontanog pobačaja. Često se to desi u prvim nedeljama razvića, dok osoba nije ni svesna da je u drugom stanju. Jer mi obično, mislim ne mi muškarci, ali osoba koja je u drugom stanju, obično postane svesna da je u drugom stanju kada prvi put kasni menstruacija, pa onda i drugi put kad ako preskoči 2 meseca, onda je to definitivno to. Međutim, prvi trimestar razvića je najvažniji, prva 3 meseca razvoja embriona su najvažnije, jer je to organogeneza, razvoj organa. Tako da ako je nešto, neka mutacija sa genima koji su direktno vezani za razvoj organa, može da se desi u prvih nekoliko dana razvoja. Tako da nećete ni primetiti, ima tih spontanih pobačaja mnogo više nego što ljudi znaju. Ako se desi u 3., 4. mesecu, 5. mesecu, naravno da ćemo zapaziti. Ali kod gomile ljudi, recimo, kasnila mi je menstruacija, ništa, je sve u redu posle određenog vremena. Tako da, to je čitava jedna kompleksna oblast, ne znači da ako nekome kasni menstruacija, da je bio spontani pobačaj. Nekad menstruacija može da kasni ili da preskoči iz sasvim različitih razloga. To je stvar endokrine regulacije, a nekada u nekim slučajima može da bude početak trudnoće koji vrlo brzo okonča spontanim pobačajem i pre nego što uopšte možemo da primetimo da je nešto poraslo u nama ili da se izmenilo. Tako da, što se tiče spontanih pobačaja, oni su vrlo česti, jer gomila stvari može da krene naopako tokom razvoja, i što manje znamo, to je bolje. Dakle, mi biolozi razvića znamo mnogo o razvoju i čudo je da se i odlučimo da budemo roditelji, nekako zažmurimo i pokušamo da zaboravimo znanje koje imamo, pa šta nam Bog da.
I eto, hvala Bogu, u najvećem broju slučajeva bude sve u redu. Ali kažem, to što se spontani pobačaji dešavaju, to nije što je Bog kriv za to što se spontani pobačaji dešavaju. Bog nam je rekao da mu budemo verni, da se množimo i napunimo zemlju i blagoslovio nas je. Naši praroditelji su zgrešili, mi svi za njima smo i dalje. Nije to samo greh Adama i Eve, svi smo mi nastavili tu kampanju grešenja. I naravno, to nije samo duhovno grešenje, nego se odnosi i na, oslikava se i na materijalno, tako da mi svi u nama nosimo ta genetička opterećenja i pravo je čudo što se rađaju deca normalno. Još uvek u današnje vreme rađaju se normalna deca, mada to šta je normalno, to ako pitate različite ljude, dobit ćete različiti odgovor. Ali kažem, spontani pobačaj ne znači da je Bog zao ili da nas Bog kažnjava. Jednostavno, to je deo opterećenja genetičkog koji čitavo čovečanstvo nosi i bit će rešeno uništenjem greha, ali na novoj zemlji nema razmnožavanja. Dakle, ljudi se neće razmnožavati na novoj zemlji, tako bar piše u Bibliji. Vidjet ćemo da li će to biti tako. Mislim da je još jedno pitanje postavila ona. Bilo je vezano za eutanaziju osobe koje su na aparatima, šta uraditi? Da, što se tiče eutanazije, nekada članovi porodice odlučuju da li će isključiti osobu ili ne, to su teška pitanja i ne bih tu davao neki svoj lični sud, ne želim nikome da sudim. To su teške situacije i teški odgovori, teška etička pitanja. Moj neki princip, ja mogu da kažem koji je moj princip, jeste da je život svetinja, da nam je Bog dao život. Nekada u nekim uslovima bolest je takva da jednostavno je potpuno izvesno da dolazi kraj života i da će osoba preminuti i da je u velikim mukama. Nekada nije u mukama, nekada samo vegetira u komi. Da li mi imamo pravo da oduzmemo život ili ne, sve više je kampanja ovih proliberalnih, liberalnih različitih vlada sveta, recimo ovde u Kanadi, sve više je da idu na to slobodno, se samo ubijajte, mi ćemo da asistiramo u samoubistvu, dakle postoje asistirano samoubistvo i eutanazija i 300 čuda, što samo ukazuje sve ono što oni propagiraju je protiv Božje volje. Tako da ako oni nešto propagiraju, generalno je protiv Božje volje. Ali da li će neko za sebe da donese odluku ili će neko za svog bližnjega da donese odluku da ga isključi sa aparata, kažem, to su teška pitanja, ne želim nikome da sudim, Bog nek nam je svima u pomoći. Nemam neki odgovor. Zaista ne znam kako bih ja postupio u takvoj situaciji. Ok, Petra Pešić ili Pesić, ona je dala meni jedan zadatak koji za disleksičara je jako izazovan, kaže ako možete sljedeći put reći rečenicu ili dvije o štetnom učinku dihidroksijacetona koji se nalazi u kremama za samotamljenje kože. Da, pa imali smo sad prošlog petka emisiju o kozmetici, pa ja sam rekao da je tema jako široka i da ne može sve da se pokrije u toj jednoj emisiji, pa onda su ljudi postavljali različita podpitanja za različite stvari, pa jedno od tih podpitanja je šta je sa kremama za tamnjenje kože i naravno taj dehidroksijaceton je hemikalija koja se nalazi u najvećem broju krema za tamnjenje, to su ti takozvani bronzeri i to je stvar koja nije zdrava i obično osobe koje teško crne na suncu vole malo da se pripreme za sunce, da malo crne, međutim ne treba da se zavaravamo, taj efekat tamnjenja nema nikakve veze sa melaninom u našoj koži, niti nas štiti od sunca. Često kažu, aj malo da pocrnim pre nego što odem na sunce da me ne uhvati jako. Apsolutno nema nikakve veze, dakle može sunce da nas uhvati da izgorimo i ako koristimo te broncere. Kako deluje ta hemikalija? Pa to je vrlo jednostavan mali molekul koji je zapravo šećer sa dva ugljenika.
Dakle, vrlo prost šećer, jednostavniji od glicerola, dihidroksijaceton, i ima osobinu da se vezuje za mrtvu kožu. Mi smo spomenuli u tom prošli put keratin, kako neki ljudi koriste eksfolijante i tako dalje, više nego što treba. Keratin je, dakle, na površini kože je mrtva koža, i kada se stavljaju ti bronzeri i ovaj sredstva za tamljenje, kreme za tamljenje kože, one zapravo se vezuju za keratin u mrtvoj koži i dobijemo tamnu boju, ali to nema nikakve veze sa prirodnim, sa prirodnim dobijanjem pigmentacije. E sad, to ostaje privremeno par nedelja, polako se spira kada se kupamo, jer je u gornjim slojevima kože, pa se to spira. Kada se koža ljušti, kada menjamo kožu, pa onda mora da se ponavlja. Što se štetnosti tiče, nema jasne slike. FDA, ta Food and Drugs Administration u Sjedinjenim državama, je trajno dozvolila da se koristi ta hemikalija, ali su dali sledeće upozorenje, a to je da se pazi da se ne stavlja na usta i da se ne proguta i da se ne udahne, znači s polja. Problem je što često je to u sprejevima, dakle nije krema koju namažete, ali problem je sa kremom, ne možete lepo da rasporedite, pa onda ostanu otisci prstiju nekada i onda veća šteta nego korist, ispadne smešno onako, izađete na plažu i na listovima, na nogama, sve se vide onako otisci prstiju kako ste namazali kremu, malo je smešno izgleda. Ali generalno govoreći, nekad sprej, kada je sprej, onda to ravnomernije podesi i onda ljudi koriste sprej. A kada udahnete sprej, nema jasnih indikacija, ali postoje indikacije da pre svega iritira sluzokožu unutra, a može čak da ima i kancerogeno dejstvo, ali nije potpuno jasna slika. Ovo što je spolje, što se namaže, navodno nije štetno, međutim, smatralo se da ostaje samo na tim gornjim slojevima kože mrtvim, ali ima indicija da ulazi i dublje, a kada ulazi dublje, onda može da je štetno. Tako da, ko voli da izvoli, ne treba niko da se zavarava da je to pigmentacija koja je slična onome kao kad odemo da se kvarcujemo sa ultraljubičem. Bolje možda otići na kvarcovanje pa dobijete svoj melanin, iako te ultraljubičaste lampe i one vam zapravo ubrzavaju starenje. UV svetlost uništava DNK i ubrzava starenje, povećava mogućnost kancera. Naravno, oni koriste neke talasne dužine koje nisu toliko opasne, ali bez obzira nije prirodna stvar. Međutim, ta UV kvarcanje će ipak da formira melanin u našoj koži. Dok ovo mazanje krema samo ne zavara, nije to melanin, nego jednostavno hemijska reakcija koja stvara boju koja podseća na melanin. Inače, ranije verzije su bile manje podešene, sad je ta tehnologija je uznapredovala, fino su podesili, pa izgleda prirodnije. Ranije verzije su davale više neke narandžaste tonalitete, pa je bilo malo smešno. I ja lično to ne bih nikada koristio, jer uopšte nije ni zaštita od sunca. U današnje vreme sve se nudi na brzinu i bez mnogo napora, ali sve to košta na duge staze. Nema nekih velikih podataka da je štetno, ali ako se udahne, najverovatnije da može da je štetno. Tako da ja, kao i sve ostalo o čemu smo govorili o kozmetici, ja bih i to ostavio po strani. To je nešto slično kao kada ljudi za Uskrs farbaju jaja sa lukovinom, sa ljuskom od luka. E, to je otprilike slična stvar, jedino što nije sa lukovinom, nego i sa ovom hemikalijom, ali je efekat isti. Tako da, kao da sami sebe farbaju sa lukovinom ljudi kada to rade. Mogu probati i to. Jedna kupka lukovine. Toma Dabić postavlja pitanje vezano za ono što ste držali na rubu znanosti o pčelama. Kaže, na Nepalu postoje pčele koje proizvode halucinogeni med. Šta mislite o tome? Pa kada kažemo pčela, onda treba da budemo precizni. Ja sam napisao Evanđelje prirode medonosne pčela, i to je vrsta Apis mellifera.
ova pčela koju svi koristimo. Postoji još nekoliko vrsta pčele u tom rodu Apis, recimo indijska pčela neka Apis cerana, u Nepalu živi najveća pčela iz tog roda, zove se Apis laborioza. I to je vrlo, vrlo zanimljiva pčela, pošto živi u rojevima i ti rojevi, dakle, nemaju košnicu, nego čitav roj živi na saću i ponaša se kao superorganizam. Pa onda kad vrlo je teško doći do njih pošto žive na liticama i onda ljudi koji sakupljaju taj divlji med se penju tamo i to je čitava umetnost i opasan ovaj rad. Međutim, to nije pčela koja je odomaćena. To je jedna vrsta divlje pčele i nju Bog nije ni stvorio da bude kao ova domaća pčela koja je sa nama i koja je domaća životinja. Naravno, mi možemo da uzimamo med od bumbara i od nekih drugih vrsta, ali, kažem, to nije nešto što je Bog dizajnirao za čoveka. Pa tako ni ta laborioza, ovaj pčela, ona je divlja pčela i radi biznis za sebe. Nema nikakve veze, niti možete da je stavite u košnicu. To su zaista divlje pčele koje ne dozvoljavaju da ih odomaćite. Ali ono što je zanimljivo, nekada sakupljaju polen i nektar na rododendronu, a to je jedan cvet, jedna biljka koja ima određene halucinogene substance. I pčela radi posao za sebe, ali su ljudi zaključili, e pa kad probamo ovaj med, onda nekada utripujemo, imamo neke vizije ili se fino osjećamo i tako dalje. Tako da postoje ti neki medovi od tih divljih pčela koje su bazirane na nekim halucinogenim supstancama. Naravno, čovek gleda svaku priliku da iskoristi u prirodi nešto što može da utiče na mozak, bilo da su neke pečurke, bilo da je koka i kokain ili duan ili šta bilo. Čovek je jednostavno takav da ne želi ono što mu je Bog dao, bister um, nego želi da utripuje, da ima neka iskustva koja su više, ne više nego drugačija od onoga što nam je Bog dao. Tako da neki ljudi koriste taj, ja ne znam, nisam nikada ni video, ali moguće da može da se nabavi. Ja sam više zainteresovan za primjerak same pčele, dakle ako neko može da mi pošalje primjerak Apis laborioza, bio bih zahvalan za moju kolekciju. To je najveća pčela u rodu Apis, verovatno je tu negde duplo velika kao ova nova naša medonosna pčela, ali kažem, čovjek zloupotrebi sve stvari. Bog je stvorio raznorazne biljke i raznorazne životinje, ali nije to sve za našu upotrebu. Nešto može da bude za medicinska sredstva, nekad su čak i ti halucinogeni mogu da budu neka sredstva koja mogu da pomognu u određenim stvarima, ali najčešće dok oni ljudi žele da isprobaju nešto što nema nikakve veze ni sa Božijom voljom, ni sa zdravljem. Ko dobijete, možda će biti ona Jelena, jer je med halucinogen, tako da ne znate šta će uhvatiti osobe. Sljedeće pitanje kaže, u kojoj mjeri je uopšte oboljevanje povezano sa funkcijom matičnih ćelija? To je jedno duboko pitanje, dakle, čitao jedno predavanje o matičnim ćelijama, mi smo trebali da imamo, a imam ja star predavanje o biotehnologiji, tako da sam još tamo 2017. govorio o matičnim ćelijama. Treba ljudi generalno da znaju šta su matične ćelije, dakle, to su ćelije u našem telu koje zadržavaju embrionalne osobine, jer mi moramo da se regenerišemo, dakle, naše ćelije imaju kraći životni vek od našeg samog tela i onda moramo da ih menjamo s vremena na vreme. I te matične ćelije zadržavaju sposobnost da budu izvor obnavljanja naših tkiva. Problem sa matičnim ćelijama je u tome što tokom našeg starenja i ti uslovi u kojima one zadržavaju neku svoju relativnu besmrtnost se menjaju. Tako da više nemaju dovoljno hranljivih sastojaka, nema više dovoljno vode, kiseonika i tako dalje, pa kako mi starimo, tako gubimo i matične ćelije. Dakle, imamo sve manje matičnih ćelija. Što imamo manje matičnih ćelija, to je naš organizam primoran da duže, dakle, da zadržava u funkciji ćelije koje su ostarele,
ćelije koje imaju neke probleme sa mutacijama ili su krenuli u neka prekancerogena stanja i to je sve deo starenja. Dakle, imamo kako starimo sve manje matičnih ćelija i svakako da bolesti koje su vezane za starost su istovremeno često vezane i za manjak matičnih ćelija. Što kada smo mladi može da bude slučaj, ali onda više genetske prirode, jer možemo da gubimo matične ćelije ako smo mladi, ali ne zbog generalnog starenja, nego zbog nefunkcionisanja nekog gena koji je potreban za održavanje matičnih ćelija. Tako da je to u nekim najkraćim crtama, ali imamo različite matične ćelije za različite tkiva i to je mnogo kompleksnija priča. Ali je generalno povezano, dakle starenje je povezano sa gubitkom funkcije matičnih ćelija. Idemo na naše zadnje pitanje, to je Ana Celomarković pita ako možete nešto reći o Tartariji. Da, pa Tartarija je jedan termin koji je zaboravljen, dakle tamo od 19. veka pa na ovamo su ljudi zaboravili da je postojala Tartarija. I onda tu mnogi ljudi imaju teorije zavere, a zašto se ne govori o Tartariji, Tartarija je sakrivena iz istorije i tako dalje. Šta je zapravo bila Tartarija? Pa verovatno su ljudi čuli za mongolska osvajanja. Dakle, Mongoli su bili jedna nacija na konjima mobilna, koja je napravila najveće carstvo koje ikada postojalo. Dakle, nije ni carstvo Aleksandra Makedonskog, ni Rimsko carstvo, ni bilo koje drugo carstvo tako veliko teritorijalno kao što je bilo carstvo Mongola. Dakle, Mongoli su imali skoro čitavu Aziju i ušli su u Evropu, recimo u Somboru, gde je mom rodnom gradu, tu su bili i Turci jedno vreme, dakle imali svoje utvrđenje. Sombor je pripadao i Austro-Ugarskoj, i Turcima, i Srbiji, i kome sve nije. A jedno vreme je pripadao Tatarima, dakle upali su Tatari, taj narod iz Azije, sve do Sombora i verovatno su još i dalje išli. Tako da Tatari kao narod, kao jedna podgrupa Mongola, jer Mongoliju ipak vezujemo za istočnu Aziju. A Tatari su, pošto se nisu oni vraćali uvek u svoje jezgro, nego kako su nomadski osvajali, tako su više ostali u ovim zapadnim delovima Azije i upadali i pljačkali u oblastima koje su u Evropi i tako dalje. I ti Tatari su imali nekakvu državu koja nikada, ja mislim, nije bila nešto naročito dobro organizovana, nego je čisto bila teritorija koju su Tatari kontrolisali. I pošto, generalno govoreći, evropski narodi nisu mnogo, uvek je za nas Azija bila tajnovita, pa čak i sad. Malo znamo, Azija je ogromno prostranstvo, naročito bivše Sovjetske republike. To su neverovatna prostranstva, ogroman prostor. I malo znamo o tome i malo se govori i o lepotama prirode i o svem ostalom što je u Aziji. I onda su naročito Evropljani, zbog tih upada Tatara, napravili jedan mit da sva ta zemlja tamo što je nepoznata, e to je velika Tartarija. Tamo žive Tatari i ne možemo mi ni da primirišemo tamo, jer oni upadaju ovde, jedva se odbranimo. To je neka nepoznata velika Tartarija. Da li je i u kojoj meri ta država postojala? Verovatno jeste postojala, postoje neki izveštaj i zapisi, ali sama priroda, nomadska priroda tih naroda je takva da oni nisu imali neku stabilnu državu sa nekim knjigovodstvom i tako dalje. Tako da zapravo se vrlo malo zna o toj Tartari i onda se ispredaju različite legende. To je otprilike eto neko moje viđenje. Da, postojala je ta Tartarija, ali nije toliko država sama po sebi, nego je više ideja Evropljana o toj nepoznatoj Aziji. Skoro pa da je bila sinonim za Aziju, Tartarija. I onda naravno kasnije u 19. veku kada se formirale države različite, naravno taj mit o Tartariji je nestao i onda ga sad vezuju za neke teorije zavere i tako dalje. Ali kažem, ja nešto ne volim da ulazim u teorije zavere. Same teorije zavere ima najrazličitih, vrlo zanimljivo, pratio sam na YouTube-u čitava paleta, možda jednom prilikom, mada čim koristite taj izraz,
onda algoritmi mogu da vas prepoznaju, možda je bolje uopšte ne koristim izraz, ali to je jedna toliko zanimljiva i široka tema, opet je u stvari u suštini gubljenje vremena. Treba uvek se baziramo na Bibliji, ima dosta zavera opisanih i u Bibliji, ne moramo da idemo izvan. Naročito kada odemo u otkrivenje, po nekim parametrima kada čitamo otkrivenje, ne trebaju vam nikakve teorije zavere. Bog otkriva razna tajna delovanja i udruživanje sveta u toj završnoj borbi protiv Boga i protiv svega što je dobro i što je sveto. Hvala vam puno, dragi gledalci. Nadam se da su vam se svidjeli izbor pitanja, jer bilo je previše pitanja, ali mi smo izabrali možda ona koja će biti najzanimljivija. A vi koji želite još gledati, možete otići na NT podcast, tamo sam ja dao intervju. Eto, ima ljudi koji hoće da čuju šta ja pričam, tako da možete i to pogledati. Hvala vam još jednom puno za 35.000 subscribera. Hvala i vama koji I ćete... moram da pohvalim ljudi za pitanja. Pitanja su prilično onako dobra i duboka bila, tako da svaka čast za pitanja. Pa družili su se s vama više od 3 godine, tako da inficirani su znanjem. Hvala vam puno, profesore, i na odvojenom vremenu. Dragi gledalci, vidimo se sljedećeg petka sa nekom novom interesantnom temom. Laku noć svima i do gledanja.